Halo, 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 da li se čujemo? Halo, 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 čemu delay, brate, čekam 5 sekundi da vidim da li je sve okej. Dobro večer svima, dobrodošli u novi live stream. Samo da vidimo ko je prvi, Blaze Master prvi, pozdrav, Baluša pozdrav, Matej Easy, pozdrav brate. Ja sutra imam 2 časa, ali moramo čistiti cijeli grad. A koji je to grad? Ima jedan grad, zove se, ne znam kako. Aha, imaš 2 časa u školi, ali čistite, pa dobro, to je, jel to dobro ili nije, a? Nije loše, brate, dobra je to fora. Pozdrav, Dado. Hoćeš odmah sa mnom igrati? Pa, ljudi, vidjet ćemo, znači, znate šta je situacija? Situacija je sljedeća, stigli smo do 49.000 trofeja, verovali ili ne, znači 49.000 trofeja. Sad će neko da me pita što se to čuje. 49.000 trofeja, znači fali nam još manje od 1000 do 50k. I ja kad dođem do 50k, što se mene tiče, prešao sam igricu, iskreno, ne treba mi više. Znači 49.000 imamo. Melody sam ispušao, samo da nađem Demije, čekajte. Samo moment. Da ne bude posle. I lažeš. Demije Melody. Evo je Melody, završen push, 600 trofeja. Tako da danas, ljudi, možemo, što se mene tiče, možemo odmah da krenemo friendly battles. Ako ste vi za, možemo odmah da krenemo friendly battles. Realno, mislim bi to imalo priču. Pozdrav. Sad ćemo, ajmo ljudi, hoćemo odmah friendly, a? Na jedan nat sam ispušao, da nam je na 35. GG, brate. Poz, igraj sa mnom. Aj, igramo, igram sa svima, ljudi. Aj, hoćemo onda odmah friendly. OP Marko. Melody rank 24. Kako si upalio, nije mi stiglo obaveštenje. Eto ti sad, brate. Trolo je YouTube. Nema veze, Veljo, brate, lagano. Vratio se Leda. Jo, Ledo, vidio sam da si se vratio. E, verovo ili ne, vidio sam da si se vratio pre nego što sam upalio stream, jer sam gledao nekog drugog i vidio sam da si kod njega pisao i znao sam da si se vratio, ali nema veze. Tako da, sve mi je bilo jasno. Pozdrav, Veljo, pozdrav, Rejane. Evo, Leda se, odmah se gubi, čim se vrati u chat, dobro, čisto da ne bude posle, a što si mi dao time out? Hoću odmah samo, može friendly, ajmo ljudi, friendly, ajmo friendly. Ja dobijem novi fon za par dana. To bože. GG, brate, dodao me brat Lord, nače Lord, brate, ono Lord, NPC Lord. Šalim se, Lujte, dobar lik. Znam ga inače, nače da ga znam, nemam pojma, brate, ali dobar lik, dobar lik. Ali zna neka da ga slomi, kao Lord, kakav bre Lord, sine. Kakav bre crni Lord. Ljudi, imam pitanje jedno. Jel zna neko ko su ova dva lika? Teo i Teo Desingerica. Znači, poslali su mi zahtjeve, ja ne znam ko su. Jel ja treba ovo da acceptam ili da ih rejectujem? Šta vi mislite? Znači, Teo i Teo Desingerica. Iskreno, ne znam. Znači, stigli su mi zahtjevi, ja ne znam ko je, brat. Ja nemam pojma ko je, brat. Aj, duo. Možemo i duo ovaj custome. Pozdrav Dado, može pozdrav ljudi. Ja znam i već dugo broj iz him, Lord na X. Znači broj iz him. Da, dobre lujte. Lušu Unreal beše, zaboravio sam. Ja čekam stream u 20.00, vidim da ga nema i znam da ćeš upališ, čekam i na kraju si upalio, nisam bio. Aaaa, da ljudi, zakasnio sam pola sata. Al dobro ljudi, mislim klasika. Šta da radim, ono, rekao sam bit će oko 8, možda i pre, i ono je bilo pola sata kasnije. A šta da radim, brat? Šta da radim, takav mi ho... Ou, evo se šalju mi ljudi, eee, ko je sad ovo, brate? Ko su ovi ljudi, brate? Ima li fort, nije, malo mu fali. Nije ušao u Unreal. Aj, accept mene, Mile, evo ga Mile, Mile protiv tranzicije. To bože. Smrt tranzicije i sloboda Miletu. GG. Može, tu je Mile, ko je Teo ljudi, jel tu Teo? Kad dođeš na 70k trofeja, meni ime u Nike Stop Pro. Brate, do 70k, ako ikada dođem, ne znam, verovatno ću igrati i Brawl Stars sa Marsa. Primjer ti dajem. Znači, ja kad dođem do 70k, neću biti na ovoj planeti, bit ću negde tamo, putovat ću svemirom. Tako da, ne znam da li ću ikada doći do 70k. U nekoj dalekoj budućnosti. To sam ja, to si ti, brate. A kako, koji je od ova dva, oba dva? Ajde, brate. Oba ćemo da acceptamo. Chat nikada nećete pogoditi... Da. Koga sam vidio?
To sam ja, to je to. Fort ima da ne, pa ne znam brate, vidjet ćemo ljudi, znači ono, nedelja je vamo tamo, možda i bude malo, dugo ga nije bilo, iskreno dugo ga nije bilo. Malo sam se ja uželeo, a ja ceptat ću oba akaunta i možemo da krenemo, a? Ajmo da krenemo, braćo. Čekajte, znači pravimo ovako lobby, pazi sad, pravim lobby i sklanjam ovo i ko prvi uđe ušao je. Bum. Znači, ulazite braćo, igramo svi zajedno, odmah krećemo sa friendlyima. Mislim da ne moramo da igramo, možda posle, vidjet ćemo, posle možda budemo igrali ono duo ili tako nešto. Vidjet ćemo. Pozdrav Matea, ne znam. U svakom slučaju, pozdrav. Pozdrav Josipe. Uvijek krenem da kažem Božo i setim se, ne Josip. To sam ja, Teo Desingerica, čovjek ima dva akaunta, brate, izvini da te pitam, a što ti imaš dva akaunta? Nisam te prepoznao, šta će ti dva akaunta, brate? 3000 i 6000. Šta će ti dva akaunta, brate? Bolje da si spojio igru na jednom, imao bi 9000. Nego da si se podelio na dva. Jel kasnim? Iskreno ne, brate, tek smo krenuli. Evo, skupljamo se lagano za friendly battle. Ili ti custome. Usro se, kad sam ga pitao za van i van, vadio se na prst. Da, tebe se usro 100%. Burazeru, Ledo, ajde ono, budi realan, brate. Dobio bi te 10-0. Eventualno 10-1. I to je to, tako da ne znam čemu gubljenje. Nego on ne zna, on još ne može da zna kakav si ti igrač. On misli ko zna ko je on neki pro, a u stvari si NPC. Čim bi krenuo da igra proti tebe, bilo bi mu jasno. Tako da, nema šta da se vadi, brate. Drago mi je, najjače Đole. Kako si vidio, brate, bio mrak? Izvini, kako si ti to vidio, brate? Da. Da, mora malo, još treba da se ošišam i bit će okej. Ali ne mogu da se šišam još, brate, ošišat ću se za jedno 3 meseca. Za jedno 3 meseca, brate. Kriza, ljudi. Da ga boli. Boli ga prst. Koji prst, brate, da nije srednji, nemoj da bude srednji, neće valja. Pozdrav, Jaksi. Dobro jutro Nino, brate, svako jutro, dobro jutro. Meni sestra i mac imala je Sandy itd. Imala je Sandy itd, izvini, navede mi jednog i kaže itd, a što je Sandy bitna? Imala je Sandy itd i oko 20k trofeja i više ga nema, a što ga nema, brate? Nisu ga valjda hakovali. Pozdrav za Vukija, brat boj. Pozdrav za Masu, evo ga Masa, brate, masa. Pozdrav, brate. Ne mogu sad da spasavam. Šta bre da spašavaš? Friendly, da ulećeš da budeš ovaj... Ma lagano, evo, skupili smo se, braćo. Idemo 5 na 5 brawl ball, realno... Ne, gde mi je... A, sad mi je Amber ovde, brate. Navikao sam da mi Amber bude ono prva na listi, da odmah mogu da je pikam. Igramo Amber, klasika. Ma gde bi me dobio? Pa da, zato si zovem na XMPC. Brate, uništio bi te od života, si ti normalan, znaš ti kako igrao, čovjek. Mogu ja ako neko uđe kick? Nisam skonto, ljudi, ne, znači ko prvi uđe, on igra. I posle svake runde, menjamo lobby. I imat ćete prilika i prilika, mnogo prilika da igramo. Meni je bitno da sam ja odru Dareta sa Coltom i to je to. Realno da, a čekaj, kog Dareta? Ja sam već zaborav... A, Dare, ovaj... Dare što je... Da, on će uskoro na 50k trofeja, to je taj. Da. Nemoj se šišat bolje kad izgledaš kao Tarzan. Da, slažem se, zato si ne šišam. Realno. Naće, brate, da zna kako izgledam. Imam dva telefona. Izvini, šta će ti dva telefona, brate? Ja imam ovaj jedan i to mi je puno, brate. Razmišljam se, ljudi, da li da prodam ovaj telefon? Možda mi čak i ne treba. Razmišljam čak da mi ne treba ni jedan. A vi imate po dva. Šta će vam dva, brate? Meni je jedan mnogo. Burazeru, ti nemaš život. Čemu hejt? Zašto si rekao što ga nema? Desi, nemoj to. Ja igram jednu mapu u Fortu, Ranked Brawl Stars. Mapa u Fortu, bro... E, pa da, to ono što sam ja pričao, da. Da, mapa u Fortu, Brawl Stars i već sam Legendary 3 napravio je Marko Kovs. Marko Kovs mi ukrao ideju. Ili sam možda ja njemu? Teo, hoćeš li da redijaš, brate? Imaš 5 sekundi, moram... Offline je lik, jao. Mora da redija, brate. Ali imaš dva telefona, sa jednog gledaj, sa drugog igraj. Samo redi up. To, brate, konačno. Ajmo, braćo.
Bacite like ljudi ako niste, idemo do 30 lajkića, što pre to bolje. Što pre dođemo na 30 lajkova, pre ćemo doći na 40. A što pre dođemo na 40, pre ćemo doći na 50. Nadam se da to razumete. To tako funkcio... Ne! Ne, brate, ovaj Dynamite. Ne, vidio. Kako su nas odmah ispušali, brate? Izvini, izvini da te pitam. Kako si me odmah ispu... Eto. I dade nam gol, brate. Hoćeš da igraš sa mnom? Ljudi, igram sa svima. Znači, kome nema u igrici, možete da me dodate. Sad ću da vam napišem ID. Sad ću da vam napišem ID kome nema za frenda, možete da me dodate. Acceptam sve. Znači, bukvalno sve acceptam. I me dodaju. Nema nikakvih problema. Evo, sad ću vam napišem to. Juče igrao Duo i ne verujem da ti još igraš. Pa dobro, morao sam da pušam Melody. Izvini, izvini. Jesam rekao puš do jutra. Sad što nije bilo na streamu, nema veze. Kupi Nokiju, evo me sa sestrinom, pozdrav Veljo, prvi put da će grobari morati da navijaju za zvezdu. Au, jeste Buki, jeste iskreno, ali ja uvek navijam za zvezdu. Što bi navio za Efes, brate, ono, Turci protiv... Što bi ja navio za ove strance? Izvini da te pitam, što bi ja navio za strance, brate, ja uvek navijam za zvezdu kad igra protiv bilo koga. Nadam se da i ti tako za Partizan, a možda i ne. Nema veze. Slagalica. Au, možda bismo čak... A ne znam ljudi, da li ćemo stići sve to? Slagalica i možda... Ne znam ljudi, teško, a? Ne znam, pošto je nedelja ljudi. Nedelja, brate, malo je teža spiki. Bravo, bravo. Kako ga je zabao čovjek, brate, nisam mogao da ga stignem. Moli se Teo da redi, ja bukvalno. Gledajte sad ljudi, ko ne zna, znači Liv, napravim novi lobby i opet ulazite. I ko nije igrao, može da igra sljedeći, samo morate da budete brzi i to je to. I čekaj da napišem ID, da napišem ID. Sad ću da napišem ID da me adate ljudi, kome nema. Kome nema. Evo vam ID. Evo ga ID, braćo. To je ID, znači pošaljete mi ovde i stići će mi ovde. Ovde mi stiže i ja samo kliknem accept, ovo zeleno. I z, brate. To je to. Ok, idemo drugu mapu. Ovako, ajmo braćo. Ja se vratio, Diamond 1 lagano, a igrač nikad gori. Slažem se, brate, ja sam isto ušao u Diamond 1 fazon za 2 dana i nisam igrao više. Možda ćemo igrati večeras malo, vidjet ćemo kakva bude situacija. Da, ma boleština bre, ono, svaki drugi game igram ili sa Edgarom ili protiv Edgara. Ili jedno i drugo. Znači, ljudi su baš ono, nerealni. Tako da, ali ne vjerujem ni da je u Diamondu velika razlika, jedino što se igra na dve dobijene, pa je kao malo interesantnije, ali vidjet ću. Idemo 50k trofeja, ljudi, fali na manje od 1000 do 50k, znači ja kad dođem do 50k brišem igricu. To sam sebi rekao, kad dođem do 50.000, što se mene tiče, uspeo sam u životu i udavit ću se. Ok, uspeo sam u životu i mogu da obrišem igricu, realno, brate. Kad dođeš do 50k, brate, ti si prešao sve. Više ne moraš ništa radiš. Je tako ljudi? Ne znam brate. Ali vidjet ćemo. Možda mi je bolje da ne dolazim do 50k. Jer ću onda izgubit ću želju da igram brate. Izgubit ću želju da igram i onda smo u problemu velikom. I onda smo, vidi ovo na liniji brate. Ne. Za malo brate. Dobro, dobro, dobro. Dođi, dođi, au brate, sve sam popalio, to je to, bravo, bravo za ulti. I ja ga dao brate. Ne ti, nego najvatreniji. A ja nisam vatren, kako nisam vatren Vuki, jel moguće da si mi to rekao? Najvatreniji, a šta su najvatreniji, oni što se biju? Nemoj to brate. Ja sam vatreni navijač. Najjač. Vatreni navijač, nisam bio ni na jednoj tekmi. Au brate. Da, da, realno nisam najvatreniji, ali ću ja svakako da navijam za zvezdu. I uvijek navijam za zvezdu. Samo što će sad i ovi koji inače ne navijaju morati. To si u pravu. A zvezdi navijači hoće Jaga za centra. Jaga za centra. Kako to? Kako je to moguće? Si ušao Unreal? Kakav crni Unreal, brate moj dobro. Znaš ti koliko je to teško? Ja ne mogu, neću, ni ne igram više. Stigao sam do 50% elite i ne da mi se, majke mi, dobijam po 3% za top 5. Kempam se pola sata, dobijem 3%. Izvini, nemam baš toliko vremena za gubljenje, tako da
Što se toga tiče, ja sam se pozdravio. Ja sam se pozdravio sa Unrealom. Au, brate, jel moguće da su odbranili? Sa gol linije, brate. Samo da te upozorim, ako upališ slagalicu, automatski prizivaš Božića, Laku i društvo, znači. Pa dobro, možda da. Možda da. Samo ne znam što je to upozorenje, brate. Šta ti hoćeš meni da kažeš, da su oni persona non grata? On mene upozorava, kao. Au, brate. A dobro, realno da. Tako je uvijek bilo. Mada nisi siguran za Laku, jer ona je kao otišla i to je to, ne vjerujem da bi se vraćala. Kad ćemo duo? Kakav duo, ljudi? Duo showdown, možemo da igramo i duo showdown. Možemo da igramo i duo showdown. Nikakav problem. Gledaj sad, brate. Stavim duo i čekamo ljude. Okej, sorry. To je to. Evo ga duo, brate. Može i duo, može sve, brate. Šta god hoćeš. Da znaš koliko me na kraju iskerijala, pa ja sam ti rekao, brate, ti meni ne vrdaš. Ali nisam skonto, imate kao isti nik, nešto mi tu nije bilo jasno, ali ne veze. Aj, resetaj tim, resetam uvek, ljudi, posle svakog gamea se reseta, nemojte da brinete. Kad dođeš do 50k, pališ mc server. Bukvalno. Kad dođem do 50k, brate, prelazim na Roblox. Na Stumble Guys. Au, brate. Sams ih slučajno ubijala, brate, ubiješ 3 lika, uzmeš top 20 i dobiješ 10%. E, jeste, ali ja treba da ubijem 3 lika, ja ne mogu jednog, a ne 3. Ubijem 3, uzmem... Da, pa više se isplati ići na killove zapravo, nego da se kempaš. Tako su napravili, ali meni to ne odgovara. Šta da radim, nemam ruke, brate, ja... Teško mogu da ubijem čovjeka. Eventualno u endgame-u neki clean up, ali ovako, u sred game-a 1v1, brate, nema šanse. Nema šanse, nikad nisam išao na killove, tako da nema šanse. Nema šanse. Ode ja da se šutiram, ajde brate. Valja se malo. Kak ti znaš kakav on ima nick, Stalkeru? Stalkeru? Pa brate, bio si u igrici dok sam ja bio. Kako si ti vidio mene da igram, tako sam ja vidio tebe, izvini. Izvini, ne razumem. Ne razumem pitanje. I sad ispada da sam ja stalker. Da. Ne znam, bilo mi samo čudno, brate, što isti nik. Pošto si ti rekao da je taj... Pošto si ti nešto rekao za tvoj nik da je nešto... Ima neku priču, brate. Ima neka legenda iza tog imena. Ali ne mogu da se setim. Vidi, Miku ide... Ali što si na kraju srca? Evo, samo to da te pitam, brate. Em igra majmuna, em iskače na... Ne... Ne, brate. Ti nisi normalan, posle streama pušaš 300. Nije, tačno, bre. Na streamu sam bio na 400, posle... Pa, rekao sam, cilj mi je do 600. Htio sam da to završim pre live-a. Htio sam da završim pre live-a da bismo danas mogli da igramo friendly. I to sam i uradio, mislim, ja kad nešto zacrtam, ja to i uradim, brate, izvini, jel to neki problem? Jel to neki problem? Zašto je to problem? Vidi, majmun opet na mene ide, a što, brate, sad si mrtav. Mislim, može onda preskoči s druge strane, ali ovaj... A ne, ono će na nas. A izvini, nisam te... Prepoznao. Ne, ima shield, aj imao je shield, brate, kako? Ne mogu da verujem. I niko ne umire, svi su živi, kako brate? Ja dobio ban u rankedu. Kako to? E, kako se dobije ban, ljudi? Jel to ono kad se diskonektaš? Kad ti dođe loša mapa i nećeš da igraš, jel se tako dobije ban? Ili si nešto trolovo pa su ti reportali? Nije valjda to. Ja mislim da može dobiti i ovako ako dođeš. Au, brate, prejaki su. Au, NPC igra ovog njegovog, dobro. Prejaki su protivnici. Ja mislim da se tako dobije ban. Ima neku priču, ali nije to ta. Aaa, okej. U fazonu ništa nisam skonto, ali nema veze. A, okej. Pozdrav Top G. Jel to neki problem? Ne znam, ja tebe pitam.
Ja tebe pitam, jel problem što sam ja ispušao do šestog trofeja? Ja dobio teammate AFK u rankedu. Au, kako to, brate? Meni se to nikad nije desilo. Do sada, hvala Bogu. Ja mislim, nikad mi se nije desilo. Desilo mi se da mi dođu neki ljudi koji ne znaju da igraju, što je možda i gore nego da ti bude AFK. Stvari nije. Ali, bukvalno bolje da igraš sa botom nego s nekim ko ne zna da igra. Da. Ban se dobije kad te reportuju, ali su me reportovali jer sam bio AFK zbog... Au, brati, imam neke žabe u stomaku, čekaj. Ne mogu da pričam. Zbog krešovanja igrice. A što tebi toliko kreša? Nikad nisam znao, brati. Nikad nisam razumeo koji je razlog da ti kreša toliko. I onda ti reportaju. WTF, brate. Problem je, ljubomoran sam na 600. Znači, ljubomoran na 600, još ni nema tog brolera. Izvini, nisam te prepoznao. Izvini, prvo ga unlockaj pa ćemo da se dogovorimo. Pomoći ću ti da ga ispušaš, nije problem. Ali prvo ti njega unlockaj, ti njega uopšte ni nemaš. Tako da ne znam čemu uopšte hejti. Jel treba 11E? Pa pazi, realno ne treba. Znate kako se kaže, ljudi? Kako se ono kaže? Pare ljude kvare. Što više para, to više problema. Ne treba mi to u životu. Kad imaš više para, imaš više i problema. Kad imaš više para, imaš više prijatelja. Ali ne znaš da li su pravi ili lažni. Ne treba ti to u životu. Ne kontam zašto bi neko igrao ranked. Gde, u Brawl Starsu? Ja ne kontam u Fortniteu. Pa nikom ništa. Mnogo stvari ja ne kontam. Dobiješ banka, 4 puta ne pikaš brolera i onda te izbace. Da, da. Pa morate da pikate brolera, ljudi. Vi uđete u game i zagledate se nešto i ne zaboravite da pikate. Ne stignete da pikate, a? Pikaj ga, bre! Dobre, jelva. Morate da pikate brolera, ljudi. Meni se isto nekad desi u posljednjoj sekundi, ali onda moram da uzmem naš. Uzmem prvoga koji mi je pri ruci. I šta da radim, bolje je to nego da dobijem ono upozorenje. Jao, brate, ali jao, zašto igram Mika? Bolje da igra Edgara nego Mika, majke mi. Bolje Fenga da... Ne, ovaj lik je doktor, brate. Ovaj lik je doktor, 100%. To je problem, zato treba... Aha, i zato uzimaš novi fon. A u čemu je problem? Što kreša sam od sebe, what the fuck, bro. Dobra fora, brate. Ne znam u čemu je problem. Okej. A pas gore bre, šta radi Edgar? Ja htio da mu dodam, on se povukao, pa gde, šta se, bravo. Zamisli igraš Edgara i povlačiš se, brate, on treba prvi da bude. Kupi mi kredite pa ga pušamo. Evo odmah, pa. Solo stavi bolje solo nego Brawl Ball. Solo vam je bolji? Jeste sigurni, braćo? Mislim, ajde. Ajde, nemam pojma, meni je Brawl najgotivniji, 100%. Kad igramo 5 na 5, brate, pogotovo ako igramo svi iste brolere. A vi niste svesni na što to liči. Vi niste svesni, to u životu niste videli, 100%. Evo ja ti garantujem da ti u životu... Niste to videli. Adrev tata. Molim? Ne, šta, misliš kao da on tako priča pa da ja... Pričam to što on priča. Ja ne znam što on priča, iskreno nikad ga nisam ni gledao. Gledao ga je moj burazer u početku, a sam onda kao slušao nešto u prolazu, kad on spusti, razumeš? I onda od kad je bio ono, kad ima one probleme, pa je rešio probleme, od tad je on prestao da ga gleda i ja ga nikad nisam ni gledao, tako da ne znam šta priča sa čovjekom. Ne znam šta priča, brate. Ali šta god da priča, ima priču. I ima priču. Stvarno se, nemam pojma, brate. Ali realno je tako, ljudi. Pa da, u Brawl Starsu. Ranked u Brawl Starsu. Dobre, evo ja tebe pitam za Fortnite. Ispušaš do koliko treba, do Diamonda, za kapove i šta? I šta ti treba više? Koja je poenta? Koja je poenta ganjati, ono, champion? Meni telefon u pojedinim situacijama umire i crkava. Umire crkava, ripa i...
skapava. Sve odjednom, brate. CR7 offline, čemu to? Vidim da li će se vrati. Možda se vrati čovjek. Ovaj Danis od kad je Livo klan umro. Da, to sam ja primijetio, brate. Mislim, da. Ali možda nije, što si na kraj srca, brate. Ne mora da znači, možda je čovjek imao takmičenje u plivanju. Ne znam, pošto ja u petak mi nije bilo, juče sam streamao, ok, možda je mislio da neću ni juče. Ali da, od kad je Livo klan, nema ga, brate. Danas sam dobio Pearl, to je to, strale, lagano čuplja. Aj, čuje mesto, brate, od tetke, tu sam za sekundu. Ej, sad, mnogo tražiš, brate. Ajde, menjamo svakako lobby, tako da bit će prilike. Ajmo, ljudi, ready up, to je to. Već sam se umorio, ljudi. I stavi BB, brate, za kapu moraš biti platinum, kick in preko veze. Preko veze. Ne znam, brate, kontu sam da ja napravim neki biznis od toga, preko veze. Ko hoće preko veze, razumeš, može preko veze, ali moramo da napravimo neki biznis plan. Ne može više ono kao bratu tetke. Znači, šta mislim, može ljudi, nije problem. Nije problem, ono, a Nino jedini. Nino je jedini bratu tetke. Nemam ih više, imam jednog bratu tetke. Dok ne dođu ovi koji su stvarni. Ne znam kako se piše. P-E-A-R-L. Da, malo si ga ovaj... Permuto. Real. Pearl. Čestitam na 49k. Hvala Vasilije Batonga, ti si jedini koji mi je to rekao. Verovao ili ne, jedini si koji mi je to rekao. Tako da, iskreno respekt, brate. Možda čak materijal za moderatora. Zamisli, brate, niko mi nije čestitao na 49k. Pa jesam ja džabe pušao da bi me Miko, ja, bože. Al čovjek igra Mika i ne odustaje, brate, ne znam. Jel mu omiljeni brawler Miko, ne kontam. Kome je još Miko omiljeni brawler, brate? Mogu ja igrati 1.10k, zovem se Nikola Tesla. Izvini, nisam te prepoznao. Ček. Može, brate, dodaj me, brate, u Brawl Starsu i možemo da igramo. Evo, ja ti šaljem svoj kod, nadam se da znaš gdje kucaš. Znači, ovo je moj kod i moraš da ga ukucaš tamo, odeš u Friends i ukucaš, brate. Kucite, braćo. Šaljite slobodno. Kako bre s Teslom da ne igram, brate, zamisli to. Ne, čemu psovanje. Ne mogu ništa da igram na fonu da mi ne ripa telefon, jednom mi se odjednom resetovo. E, dobro, pazi, to si meni dešavalo sa starim telefonom. Tako da da. Poznate su mi te muke, brate. Da. Naplaćuje rodbini. U fazonu, čekaj, nisam livo, čekaj ljudi, moram da livom. Oni već requestu, ja nisam ni promijenio lobby. Ja sam u real, samo se nismo još upoznali. Znači, brate. Pa dobro, realno, kad malo razmisliš, vjerovatno jeste, ono, svi smo mi u suštini nešto. Jel te? Jel mogu ja? Možete svi ljudi, znači, evo, neko je poslao. Evo ga, Tesla Batonga. Bravo, doktore. Sviđa mi se kad ljudi odma pošalje, brate, nema čekanja, nema problema nikakvih, ukuca se odma iz, brate. To je to, evo, i odma upada u prvi game. Ako se to radi, brate, sa ozbiljnim ljudima. Nema zabušavanja. Kako si pogodio za Mika? Da ti je omiljeni brawler? Pa iskreno ne znam, ono, samo ga igraš svaki game, brate. Igraš ga svaki game, eto, možda zbog toga. Ali piše ti da je Amber. Dobro, imaš skin ovaj dobar za njega. Realno, jedan od boljih skinova. Čekajte ljudi, a igrat ćemo Scorched Stone. Scorched. Tesla Hrvat. Znači. Jao, brate, ne. Nemojte sad o tome. Napalite se sad, da. Brawl Talk najverovatnije 20. aprila. A otkud ti to znaš, brate? Kako to znaš? Pa to je skoro. To je subota za dve... Subote. Subota za dve nedelje.
Kako nema smisla da se cijela nedelja zove po danu nedelji? To uopšte nema smisla. Ti kad kažeš nedelja, ti ne znaš da li je 7 dana svih ili je samo jedan dan. To je debilizam. I onda kažeš kao za... To je subota za 2 nedelje. What the fuck si ti rekao, brate? Subota za 2 nedelje. I daćete mi jednu sredu za poneti i to je to. Evo ga, opet Miku ide. E, dođi sad. E, izvini. Izvini da te pitam nešto. Da te malo preslišam. Dođi vamo. Dođi vamo da te malo preslišam, brate, ako nije problem. Samo me ovaj NPC smara ovde dole. Ne, loše. Dobro, malo failo je ovaj prvi jump. Ali sam ja opet dead. A ne mogu, ne mogu, brate, poludeću od ovog majmuna. Ne, brate, ne. Aj što ga igra nego što me targetuje svaki game. Pozdrav Davore. Mene nekad zovu Nikola Tesla jer mi je pravo ime Nikola. Pravo ime ti je Nikola? U, brate, nisam to znao. Pravo ime ti je Nikola i onda te zovu Nikola Tesla. Dobra fora, brate. Nije mi pravo ime, dobro, tebi nije, ti si se nazvao random Nikola Tesla. Ali da. Jer uvek stavljaju Brawl Talk u subotu. Ali kako znaš da će biti za dve? Možda bude za tri. Mogu ja u rundu, može poz za Marina, pozdrav za Marina. Možete svi ljudi. Znači, evo sad kad završimo ovu rundu, pravimo novi lobby i svi možete da joinate. Možete svi da joinate, nije nikakav problem. Okej. Majmun protiv Tesle, da vidimo. Pa, zna se ko dobija. Ali NPC. NPC mora third party. Kakav je to čovjek, brate? On svaku igricu igra na isti način. I Fortnite i Brawl Stars, sve igra isto, brate. Sve igra na istu foru, brate. I Vinač je game, gledaj ovo. A ko je ostao? Ko je ostao, brate? On u zoni, Blade, chilla lik. On chilla u zoni, brate. Pa ko je ostao? What the fuck? Jel Miko? Ne bre, Mika je ubio. Ne, Mika je ubio Spike, brate, šta priču, brate. Edgar je ostao sa 8, brate, ako izgubi, ja ne znam. GG. Što ga nije odmah ispušao, brate, nego se kempa po bušu, zamisli. Čekajte ljudi, Liv. Čekajte ljudi, nisam promenio lobby, braćo. Polako. Polako, ne mogu toliko brzo. Ne mogu toliko brzo, bratje. Ja sam Brawl Talk Insider. Na, ti si ti. Ja ne znam da li znaju ovi ljudi što imaju kreator kod kada ja... Ne znam kako mogu... Kako mogu obični igrači da se kontaju. Nemam pojma, brate. Stvarno ne znam. Koju mapu još nismo? Safety Center. Okej. Ajmo. Bacite like, braćo, ako niste. Idemo do 30 lajkova. Znate kakva je procedura. Izbaci, brate. Izbaci to iz sebe. Što da ne. Ljudi se kreator, ko dobije Brawl Talk par dana ranije da naprave reakciju. Da, i na kraju sam gledao to za kod, uopšte nije ni ono što sam ja rekao. Ja sam mislio da treba 5k suba, ali nije uopšte ni to, ljudi. Znate koliko je zeznuto u stvari. Kao, fora je da oni iz Supercella, da kažem, sami biraju ko će da dobiju. Znači ti možda imaš i 100.000, ali ako oni kažu ne može, ne može. Znači oni lično moraju to da biraju. Oh shit. Ovaj zid ne može da se sruši, ne. Ne, brate. Zeznuo sam se, ovi neki zidovi ne mogu da se lome. Au, brate. Spalio sam se. I on opet ide na mene. Dobro, samo ja da imam ulti, da mogu da dipam. Al, ubit ću ga jednom. Kad tad, brate? Kad tad? Kad tad će biti dead, brate? Naravno, NPC je dole. Naravno, brate, naravno. Što da ne? Što da ne, brate? Što da ne, brate? A što, ljudi, ja ne znam gde ide, majke mi. Ja ne znam solo da igram, brate. Meni treba teammate. Ne mogu ja solo, brate. Ne mogu ja solo.
I sad imamo dva majmuna. Nema, širi se zaraza, brat. Sad će svi da krenu da igraju Mika, brat. Sad će svi Mika da im igraju, brat. Okej. Okay. Joc je dobio Melody. Zanimljivo. Ja mislim da će biti novi Brawler Zmaj jer imaju par likova ni skinova sa temom srednjeg veka. Ne znam, ne bi bilo, ali kakve veze ima Zmaj sa srednjim vekom? Izvini da te pitam, a kakve veze ima Zmaj sa srednjim vekom? Malo skontam. Zmajevi nemaju veze ni sa tim. Ali dobro, kontam ono, princeze, vitezovi, zmajevi, kao taj neki vibe. To jeste kao srednji vek, ali dobro, zmajevi su više ono u bajkama i to. Srednji vek je istorijski period. Aj svi nekog brolera da svi igramo istog, možemo i to ljudi. Možemo i to da probamo, ali onda ne znam da li da igramo showdown ili da igramo ono 5 na 5. Znači da igramo na primjer... da igramo... Čekaj, smo mi ikad igrali Wipeout sa istim brolerima, ljudi? Da li smo ikad igrali Wipeout? Ja mislim da nismo, brate. Wipeout, ali da svi igramo istog. Wipeout, ali da svi igramo istog. Realno. Ali ne znam koga, brate. Ne znam koga, brate. Zamak i Zmaj i Vitezovi. Da. Čekaj, koga bismo mogli za Wipeout da bude interesantan? Ali mora bude neki, da kažem, manji rarity da bi ga svi imali. Evo ga, rarity. Wipeout, ono da bude neka rokačina, brate. Da bude neka rokačina, brate. Ne znam ko bi mogao, brate. Čekaj, kako ima ovako malo... Vidi ovo, aaaa... Da, zašto ima... Vidi ovo, vidi koliko ima Mitik... Da, Mitik ima najviše u igrici. Zapravo, Mitik ima najviše u igrici, to nikad nisam ni razmišljao. Mitika je najviše, zašto je Mitika najviše u igrici, what? Mitika je epika, brate. Ovih plavih i zelenih baš nema puno. Mika da igramo svi. Ali ne znam da li svi imaju... ne, čekaj, da, imaju svi, valjda, zato što je bio free. Ili ne. Ne znam da li imaju svi, brate. To je fora. Ko ovaj lik? Moram da ga kikam, ljudi, ako hoće neko da joina. Ne mogu random ljudi da mi uleću, brate. Uvijek se nađe neko. Pozdrav, Veljo. Ja mislim da bi taj Zmaj imao slično tak kao Amber i mogao bi da leti. Au, da, kao da bljuje vatru i... Zamisli to, brate. Ne znam, ljudi, ajmo, nema veze, nek bude prvi game random pa ćemo da skontamo. Nek bude prvi game bilo koji pa ćemo da skontamo. Da, Riko možda nije loš. Riko možda nije loš, ali vidjet ćemo. Da probamo malo Wipeout. A što igram ja... Što igram Stua, ali nema veze, ajde, možda je okej. Jel sam bio okej? Svi ste bili okej, ljudi. Što ne vi ste bili okej? Izvini, a što misliš da ne bi bio okej? Ajmo, Petković se čeka. Ready up. Jessie. Da, pa dobro, da. Mislim, u suštini može bilo ko, jer kao ako svi igramo, može, brate, i poko, razumeš? Možemo da igramo 5 na 5. Poko. Mislim, igrali smo to prije, ali je bio Brawl Ball, nikad nismo igrali Wipeout, a da svi imamo istog brawlera, ja mislim. Ne znam kako bi to izgledalo, brate. Petković, a ima 5 sekundi da redi upa. 5, 4, 3, 2, 1. Ništa. Moram ga kikam, brate, neću redi up. Jedan skin iz sezone 10 koji je u Brawl Passu. Koji je to bio, brate? Uleće mi neko random ovde, brate. Ne može random, ljudi. Ne može random, brate.
Jo, ne znam preko koga ulazi. Kako mogu da ga... Čekaj da imamo, da li ima neko. Pa ima ljudi koji mogu da joinaju. A možda i nema. A možda i nema. A ima, brad. Ali ajde, nema veze, ajde. Ajde. Muha Riko skin. Da, taj nije loš. Al, onaj Firefly. Jel se Firefly zove, da. Ne znam, ja nemam ništa iz Brawl Passa, nikad nisam imao Brawl Pass. I mislim da ga nikad neću imati. Ali ono, mislim, sprni. Taj skin je sezona 11. A koja je sad sezona, ljudi? Jo, nemam pojma koja je sezona. Stvarno. Nešto nisam mnogo brojao. Evo ga, konačno da ga ubijem, brate. Jel moguće ovo? Jel moguće, brate? Ne, buraz. Idemo do 2K300 suba. Lagana čupija. 25-a. U, brate. GG, ljudi. Ne, Fenga igra, joj, brate. Fenga igra i čeka me u bušu, zamisli, brate. Nemoj to da radiš. Nemoj to da mi radiš, brate. Ne mogu da pobedim, ne mogu. Ne mogu, brate. Kad prije 25. sezona, buraz. Dođu vam. Ne, van HP. Ne možeš mi pobeći, brate. I da hoćeš, ne možeš. Ne možeš, brate, zato što... I onda trojica krenu na mene. I šta ja da radim, brate? Pozdrav, Vasilije. Au, gubimo, ljudi, to opasno gubimo, brate. Opasno gubimo, brate. Da ne kažem da nas uništavaju od života. Evo ga kill. Au, 6-7, brate. Teška spikica. E, vidi ga. Jo. Ne mogu mu ništa. Ne mogu mu ništa. Ne, van HP. A ne, brate. Dobro, ovdje su nas odrali. Baš su nas odrali, brate. Čekaj, kako preko zida? Kako je preko zida? Čekaj, je li ovaj Feng prešao preko zida? Prošao kroz zid, li? Kako je prošao kroz zid? Ovo je neki bug. Bukvalno je prošao kroz zid. Kao da je juče bila sezona 8. Brate, kao da je juče bilo da nije bilo sezona. Nije postojao Brawl Pass. Šta je Brawl Pass? Ok. Ok, ajmo malo Brawl Bola. Od svega ćemo pomalo, ljudi, čekaj samo da vratimo ovo Most Trophies. Od svega ćemo pomalo, pa ćemo da menjamo, brate. Posle moramo malo i duosa, duo showdown. Sad ne može, brate. Ali viš, Velja je poslao prvi i onda ovaj uleti, ja moram da ga kikam i šta da radim, brate. Ne veze, ljudi, imat ćete svi priliku. Lagano. Jel se sjećaš Omega Box? Sjećam se, brate. Sjećam se, ljudi, svega. Ako stvarno vrate boksove, to će da bude GG. Kad su ljudi pričali da će da vrate boksove? Ne mogu da se setim. Znam da su mi pričali ljudi ono neki datum, ali sam zaboravio kad su rekli. Kao možda vrate. Tada, ali ne znam, jel četvrti mjesec ili peti mjesec, pa to je uskoro. To je uskoro kako god okreneš, brate. Ako stvarno vrate, to će biti GG-anovi. Okej. Moramo da depamo. Sad igram sa Mikom u timu, po prvi put. Sad smo na istoj strani, brate. Samo moraš da igraš kao kad si protiv mene, brate. Molim. Hvala. Bravo. Što radi ovaj? On igra Piper, kao da igra Edgara, brate. On meni iskače na glavu sa Piper. Pa ne igraš Edgara, burazeru. Malo si pobrkao neke stvari. Vidi ga Miko. Šta im radi, čo? Ne, Davude, brate.
kad se sjetim Omega Box, dobio sam tad Gusa i Piper. Tad je Gus postojao, ne znam ljudi, ja se ne sjećam šta je tad postojalo sve. Ali znam, imam skin onaj, ne znam kad se to dobijalo, imam za Daryl onaj skin kao box. Ne znam je li to kao Omega Box ili neki box ima. Imam taj skin ljudi, ne znam je li znate na što mislim. Vraći u petom, brate, ako stano vrate, lako ću od sreće, majkin. I, jo, za malo da prođe. Okej. Okej. Ne, kako je brz, ne mogu da ga hitam, brate, dođe mi sve. Sve mi dođe do razvoja. Ne. Dobro, vodimo 1-0, da li će uspjeti da daju gol? Ne znam. Vjerovatno će vratiti boksove jer su u Brawl Talku pokazivali, da. Da, ali ne znam kad. Možda je čak bio negdje iskriven datum, brate, u Brawl Talku. Samo je toliko skriven da ga niko nije primetio. Znaju oni tako često da sakriju ono neke, kao šifre. Pice. Ne, brate, htio sam ultijem da šutnem, ali nema veze. Pa kako smo vinali 1-0, dobro, jedva. Napeto je bilo. Ako budu vratili, bit će slično kao u Kini, u kineskom brolu možda dobiti 106 itema. Šta bre, u kineskom brolu, kripto. Zamislite, čekajte ljudi, nisam promenio. Ne, sad ne mogu ništa, moram da crkva ono, ajde. Ne mogu da stignem da ih rejectam koliko šalim. Nema vezi. Kako tako brzo, brate, ne mogu da stignem da napravim novi lobby, brate, ljudi odmah šalim. A ovog čovjeka moram da kiknem, šta da radim, brate, ako ima neko da hoće da joina, ima prednost. Jedino ako baš nema, onda okej. Ali evo, dajem par prilika ako neko pošalje, ako ne ništa. Dobro. Ajmo ovako. Top 1000 klub u Srbiji, GG, brate. A dobro, da. Opet smo na preko 600.000, to je dobro, to je dobro. Dobar nam je klub. Ok, ajmo, ready up. Idem da se kupam, aj brate, lagano. U kineskom Brawl Starsu imaju boksovi. A šta znači kineski, kao da igraju u Kini ili da je neka kopija? To nisam skonto. Jesi ti NPC? Pa ne znam, Marfi, ja mislim da nisam, hvala na pitanju. Hvala na pitanju, nisam. Ne znam za tebe. A Sandra inače je veliko, tako da... Lma. Ali jes čudno, brate, kad koriste ono... naloge od roditelja, brate. Da. Radi ovaj Mortis. Mortis malo zabao, okej. Ovi svi ke... Ne, za malo, brati. Ne mogu sam. Znači sam. Pozdrav, Davore, ali ne možeš toliko da spemaš, ne vidi ti se poruka, brate. Ne možeš baš... Što si napisao 33 slova Z, brate? Napiši 2. Obriši YouTube poruke. To je problem. Okej, evo ga Miko na mene, naravno. Epa! Malo teže to ide u Brawl Ballu, brati. Kako si? Evo, brate, nije loše, iskreno. Nešto sam hype-ovan, brate, ne znam zašto. Bukvalno random. Random hype. Ne, NPC, vidi. Au, brate, dobro, rešio nas je lik. Realno nas je rešio. To je kineska verzija, da igraš taj Brawl moraš imati... Okej. Znači, stano kineska verzija. Brate, ovaj Miko mi ide na živce, razumiješ. Najviše puta me on ubio, brate. Varo nije u redu, brate. Dakle, tebi pravo.
Au, 1000 health mi je ostao. I opet ide na mene, vidio. I on opet, ali on mora na mene. On ako ne ode na mene, kao da ništa nije uradio. Kao da ništa nije uradio. Koristi nalog od prababe. Kako može od prababe, Marko? Šta pričaš ti, brate? Kako može od prababe? Kad tad, brate, nije bilo ni telefona, a ne... nešto. Dobro, rešio nas je, joj, kad me rešao ovaj Angelo, brate. Imaš Melody? Imam Melody, ljudi. Imam Melody, juče smo je pušali, 22. rank sam sa Melody. Izvinite za ovo. U Kenskom Brawl Starsu imaju back blingovi i boksovi. Što su back blingovi, brate? Izvini da te pitam, što su back blingovi, ja ne znam što su. Back bling. Ovo je bling. A šta je back bling? Ne znam, brate. Nije valjda kao back bling u Fortniteu pa da broleri nose na leđima ovo. Al to se jedva vidi, kao zašto. Može moja drugarica Maša da igra? Pa možda, čekaj, koji si ti beše? Kako se ti zoveš? Da li ti igraš uopšte? Čekaj, Teo Desingerica je Dado, OP Marko je... Ko je OP Marko? OP Marko je... OP Marko je... Marko? Ko je Marko? Sad je on mafija što ide na TV, bukvalno, brate, ono stream snajper me, čovjek. Stream snajper. IQ 300. Da, on nije drugarica nego cura. Šta priča, čovjek. Jao, ljudi, fali nam jedan igrač, jel moguće, brate? Evo ga, Dare. Dare ima 49.941. Znači, bukvalno sutra stiže na 50k. Au, tebra. Evo ga, Tesla. Tesla uleće. Okej, okay, hoćemo. Ajmo malo duo, ljudi. Ajmo malo duo showdowna. Evo, ja zapadnem sa njim. Dobro je, bolje ti igram sa njim nego protiv njega. Realno? Realno, da. Možda i bolje da sam zapao s njim. Možda. Kao u Fortu, broleri mogu boks ili krila na leđima. Au, brati. Idem ja, pozdrav Tinex. Na 50... Au, ljudi, hoćete li naučiti? Ne, brate, ne možete da napišete 50.000 i dodate k, ali nema veze. Je li to toliko? Da, na 50k trofeja na ćevape. Sa lukom obavezno. Ti zapao sa mafijom. Pa, takav mi horoskop. Sada radim. Ali kažem, bolje da igram s njim nego protiv, a? Možda. Možda, jer inače bi me jurio po cijeloj mafiji. Mora sa lukom, brate, ako nema luka, ne priznajem ništa. Ne priznajem ništa, brate. A, ovo ima 6. Izvini, jel bi mogao da te ubijem? Da mi daš tih 6. Okej. Okay. Čovje da se teleportuje, a? Da, teleportovao se, znao sam. Dobro, dođi. Ne, brate. Nisam znao da je čovjek u bušu. A mogu sam da pretpostavim, brate, ipak je to NPC, brate. Ne, buraz, ja krenuo na 8-bite i ovaj me snajpa. Može pozdrav drugaricu, pozdrav za Mašu. Može pozdrav, ljudi, uvek. Ajmo vidimo ko će da vina. Dobro, ovi su dosta jači. Ajmo da vidimo. Ali igraju protiv Long Rangera. Hit je fail ulti, dobro. Dobar gadget, bravo. 2-1. Mora da ih dođa, brate, cool. Ne može da dođa li, bravo.
GG, iskreno. Long Rangeri vinali. Uvijek dobro, brate, kad Long Rangeri vinaju, brate, iskreno. Ja još malo 23k. Nije loše, brate. Ej. Ali oni kidovi koji kažu da imaju 600... No. Ko to kaže, brate? Oni vjerovatno nisu ušli u život u igricu. Nego lupe kao, da, ja imam 6000. Ja imam milion. Milion. Kako milion? Pa ne znam, brate. Igro sam. Čedim, ko bi bio još zanimljiv možda za igranje, brate? Pazi, realno Melody je sad zanimljiva za igranje, iskreno. Melody je čak i zanimljiva, brate, jer ima ono dešove i sve to da leta po mapi. Ajde, probat ću ja sa njom, brate. A, malo sa Melody. Novi brawler da ispoštujemo. Hoće biti nekad Minecraft da pravimo kraljevstvo. Kraljevstvo? Kako bi je kraljevstvo? Znaš ti koliko bi trebalo vremena za to? Kraljevstvo. Kingdom. Minecraft Kingdom. Au, brate. Pa ne znam, ljudi, iskreno, ne znam. Neću da kažem da neće, možda nekad i bude, ali... Nemam pojma. Za sad ne. Za sad ne, možda kasnije. Neke. Ajmo da vidimo. Kad si pre završio, Veljo, brate... What the fuck? Čovjek se ubrzo vrati. Čovjek ubaci u petu brzinu da se što pre vrati. Znam se napriš Minecraft server i svi mi zajedno preživljamo 100 dana. A dobro da, server bi bio okej. Okay. To bi bilo zanimljivo kad bi bilo onako dosta ljudi koji bi htjeli da igraju. A ne znam koliko ljudi bi htjelo da igra, brate. Ne znam koliko ljudi bi htjelo... Ne, mogu sam da mu priđem još kolega. Pitamo. Naravno, e, ali sad mi ne može ništa, sad imam 3 deša. Pazi! Sad ne da imam jedan deš, imam 3 deša za svaki slučaj. Tako da, ne možeš mi ništa. Melody kanteruje Mika opasno. Melody kanteruje sve, dakle, Melody je broken. Okej. Dobro, imam ulti, bitno mi je samo da imam ulti, brate, zbog... Izvini! Pero, brate, nemoj to, brate, pa poslije da krenem na tebe i da bude problem. Okej, ne znam zašto Joyce faila ove ultije sa Mikom. Ne znam čemu je fora. Ovo, ja sam dead, ne. Dobro, mislim da će... Debra, kako me hita ovako! Oh my. Oh my. Tac, bravo. Ajmo. Shall down. Ne znam ko je ostao, brate. Jel nije valjda Miko? To nije Miko. Dva kolta. Dobro. GG. Nača Melody, brate. Jesi igrao Championship? Nisam, ljudi. Nisam to još odigrao. Ali ne znam i da li ću igrati. Vidjet ću. Možda ću odigrati ono nešto bez veze. Sa randomima. Pošto čak i ako pređem, neću moći da igram sljedeću subotu, sigurno, tako da, ono. Isti mi djavo, jedino zbog star dropova, ono, dobiju se star dropovi, pa kao ajde. Zbog toga jedino. Ajmo još ovu mapu duo, pa ćemo vidjeti ponovo Brawl Ball, na primjer. Da. Brzo se kupa čovjek. Još možeš skinuti manj... Au, izvini. Što si toliko agresivan? Mora se kempam. 5x5 wipeout gdje se dobiju trofeji. E, da, ima i to. 5x5 wipeout. Ali običan. Ne kao friendly, nego kao mapa. Ali ne znam koja je mapa, brate.
Ovo me čeka, brat. Ovo me čekaš. On mene čeka. I ovo će opet... A de ćeš na mene, brat. Dođi, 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 dođi. Dođi, dođi. Džidom ova. Džidom ova. Džidom ova. Okej. Bravo. Hitac. Aaa, shield je uzem. Au, klaču je liker. Dobro, realno lepo je klaču ovdje. Lepo je klaču, ali ipak ne može da mi pobegne. Sorry, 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 ne smijem da ga pustim da pobegnem. Jao, Miko, jao, bože. Dobro je. Dobro je nije dobacio. Dobro je nije dobacio, je. Dobro je dedje. Dedje, brate, okej. Okay. Dođi, dođi. Melodi nača, ljudi. Pozdrav Novače. Piper 5-5. A da li imaju svi Piper? Piper je epic. Piper je epic, ljudi, to je problem. Ali onda moramo... Da, ajde, čekaj. Wipe out. 5-5. Ajde da vidimo, brate, stvarno. Čekaj, wipe out. Ne znam, ovo ima puno buševa. Mislim, ima i ova, ali kao... Jel da stavimo ovu? Na primjer. Maca nema Piper. Da, da, teško je ljudi namestiti da svi imaju sve, brate. To je fora, moramo da nađemo da svi imaju. Pozdrav Ivane. Solo Poco. Solo showdown sa Pokom. Au, nači. Knjigu piše, pa je šalje, koja to beše pesma. Zidanje skadra, pa da, zidanje skadra. Jel? Jel beše zidanje skadra? Čim je neki skadar, pa mora biti to. Ko je Nikola Tesla u BS? Nikola Tesla je... Ne mogu da setim. Dodao sam ga danas. Zaboravio sam. Shelly najbolje svi imaju. Shelly vibe. Au ljudi. Au ljudi. Ajde braću. Shelly vibe out. Aj, može, može, može. Ovi su... Dobro, pazi, Angelo isto zanimljiv, ali da li imaju svi Angela? Nema teoretske šanse da imaju svi Angela, braću. 27 brolera. Ima Angela. Aj, prvo ćemo Shelly, ljudi. Možemo Angela ako imaju svi. Ako imaju svi, brate, a? Ima i ovaj. Imaju svi, a? Možda čak... Da, dobro, ajde, ajde, ajde. Možemo sljedeći Angela. Ajmo prvo Shelly. Prvo ćemo Shelly. Samo što da joj stajem. Dobro, treba je ovo. Stvar ne, srušit će se, nema veze. Srušit će se buševi, brate, koji će mi djelo. Stavimo primjer damage. To je to. Ajde, samo da protek se zameni. Aj, igrat ćemo sljedeći Angela. Mislim da imaju svi Angela. Možemo Angela sljedeći. Ženitba kralja, ali zašto skadar, brate, kakve on veze ima, ali dobro. To sam prvo pomislio, ali rekao, zašto se pominje skadar, brate, kad on nije bio tu. Ali dobro, te pesme nekad znaju da ga slome malo. Da, pa da, ti si Nikola Tesla, da, bukvalno. Ja kad izađem iz YouTube-a, onda ne čujem kako pričaš. Pa da, malo je zeznuto, ne možete i da igrate i da gledate, osim ako nemate, ne znam, na dva uređaja, ali dobro, ljudi. Aj s nekim 1v1. Šta radi Protex? Gleda questove li? Kakve questove, igramo friendly, buraz. Nemoj sad gledati questove. Moram ga kiknu, čekaj. Kad ćeš deliti Brawl Plus? Kad nađem sponzora, brate. Kad nađem sponzora za Brawl Pass. Nemam para ni sebi da kupim, a ne da delim, brate. Kad budem mogao da budem Deda Mraz, bit ću Deda Mraz.
nije problem. Okej. Dobro. Uzmemo to, uzmemo to, okej, okay, to je to. Ajmo broći. Ajmo da vidimo. Kad igraš isti brolev nam piše u klub. Pa dobro, ali... Da, pišu i ostali. Okej, okay, vidjet ćemo. Ajmo Tesla. To je to. Šta znači žura? E, pa ne znam, brate, iskreno zaboravio sam. Pušam da setim, brate, žura. Nije valjda kralj. Ne vrlo. Žura. Žura? Šurak? Žura. Okej. Okej. Vidi ga Joyce. Vidi ga, brate, kakav je ovo bio kontranapad. Burazeru, mi krenuli na njih. Stisli ih full i Burazer samo udario kontra. Dobro, bravo. Okej. Dobro, imam band-aid, imam band-aid. Dobro, dobro, dobro. Da, kad krenu i Hyper i Burazeru, tu će bude ludnica. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Ne! Okej. Okej. A ne, brate, dva ultija su bacili da me ubiju. Dva ultija, brate. Čemu to? Čemu to, brate? Au, brate, ispekću sam sve i ništa nisam uradio. I ništa nisam uradio. Bravo. 20 prema 10, GG, brate. Žura, mali, neugledan, neprimetan čovjek. Au, čemu hejt, brate, za Vukašina? Čemu hejt? Čemu hejt? Žura. Žura. Čekajte, ljudi, novi lobby, novi lobby. Aj sad. Ajde, ako smiješ, 1v1. Smijem, brate, što ne bi smeo. Izvini da te pitam, a što ja ne bi smeo? Nego nešto mi, ne da mi se sad. Nešto me, boli me prst. Boli me prst. Okej, okay, čekaj sad, jel imaju sad mi, a ne, sad nemaju svi. Ne Mika, imaju Angela, ajmo Angela svi, svi Angela, svi Angela. Ide wipe out, svi Angela. Znači wipe out, svi Angela, brad. Svi Angela, brad. Ovo je sad već ozbiljna priča. Ozbiljna priča, bro. Jel imaju svi, brate, molim te. Dobro, 72 brolera, mora da ima. 31, dobro, ne ima još to, gledam uopšte. Valjda imaju svi 40. 24, to smo pogledali, imaju svi. Angela, braću, Angela. Ajmo, svi Angela, brate. Svi Angela. I možda da stavim, a neću, ajde. Idemo ovako, default. Ovo će bude dobro. Hoćemo 5 na 5 wipe out, pa to igramo tiku taka. Ljudi, otkud vama informacija da ja delim Brawl Pass? Izvini da te pitam, a otkud tebi ta informacija? Ne znam, braćo, ja ne mogu da delim Brawl Pass. Ne znam ko deli, verovatno ovi neki veći youtuberi mogu da dele, ja ne mogu da delim, braćo, nije to toliko lako. Nije to, Ne, brate. Dobro, hoće bude baš onako teško. I napeto.
Idemo! Idemo s... A ne, brate, što je... A ne, treba svi Angela da igramo, what the fuck, bro? What the fuck, bro? Ne, brate, uzo čovjek bi. I ovo? Što radi ovaj? Ono bot. Ne znam što se dešava, majke. Ne znam što radi ljudi. Ne, ali ova bi, brate, bi je zalutala, brate. Bi je malo zalutala ovdje, vidi ovo, brate, svi smo u jednom krugu. Ju, brate. Ne, kako? Au, nešto, bukvalno mi secka igrica koliko ima ono. Ne znam zašto mi secka. Ali secka malo. Okay. Hit. Dobio je hitat sa poisonom. To je to. Ne. Ne, brat. Bravo, bravo, bravo. 15-10. Ne, uff. Dobro. Žisam. Ne, brate, ne. 18-14, dobro, dobro, dobro. Stižu nas ljudi. Polako. Polako stižu nas, brate. O, oh, 1 HP, 1 HP. Bravo. 20-16, brate. Rešao sam DLS u Bloodborne-u najtežeg bossa. GG, brate. Da to beše, da, to je ona igrica za PlayStation. A ljudi, nisam stigao ni da promenim, ali aj, nema veze. Ne stignem ni da promenim lobby, brate. Dobar je Angelo, ljudi, dobar je Angelo. Možda bismo mogli još jedan game s Angelom. Ali aj da stavim, da stavim, brate. Oho, ajde vidimo ovako. Ali moraju svi da uzmu, brate. Čekaj, kako da... Angelo, please, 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 please. Angelo, ljudi. Angelo, ljudi, molim vas. Ne može Frank, please, brate. Znači, čovjek uzme Franka. Angelo, brate. Moram da ga kikam. Ne može čovjek da skonta da igramo svi Angela, brate. Mogu da igram s tobom u mom live-u. Možeš, brate. Znaš kako je dobra cut scena kad uđeš da ga biješ, znači. Orphan of Kos. Kos! Baš Kos! Evo ga Angelo, to je to. Ajde. Čekaj, ako je baš Kos, to je ono ostrovo neko. Jedan od najtežih bossova u istoriji gaminga. Au. Tri dana mi je trebalo. Zamisli to, brate. Ajde, svi nitu. Aj, vidjet ćemo posle, posle ćemo da menjamo brolere. Ali aj, još jedan game Angela, pošto sam sad stavio da se brže pomeramo. I da brže skupljam ulti, brate. Ja 7 kill, 7 kill moji 3, uzimati free kill na... Da. Sad imamo svi Angela. A dobro, bilo je, da, bilo je napito, brate. Uuu, šta je ovo, brate, gledaj koliko su brzi. Ju, brate. Ko pravi komarac. Jo, brate. Mora NPC da napravi. Dođi. Ja ne znam koga pucam. Vrtim se u krug i pucam. Ne, kako... Au, brate, ne, ovo je nemoguće hitati. Ja ne znam kako je. Baš idu prebrzo, ono, what? Ne! A daj, obojica su! One shot! Dođi! Ne mogu, joo brate. Mo daj buraz. Nisam znao da će bude baš ovoliko ludo.
Au te bro. Ne može bro. Vidi opet stranac neki, kick someone. Wait bro, wait. Znači wait, pa neću igram sa strancem brat. Zamisli dolaze stranci da gledaju. Dolaze stranci da gledaju ovu ludnicu burazeru, pa i treba da dođe. Kako se ja ne healam? Aha, moram da... Ne, low. Brate, čekaj, nije valjda da ja smijem da se healam samo u svom ovom krugu. Jel u tome forica, a? Izvini da te pitam, jel u tome forica, brate? A ne, ovo je nemoguće, nemoguće hitati i dođati. Ma da... Ne, ne, brate. 20-11, buraz, uništili su nas. WTF? GG. Pozdrav Balša, laku noć Jovane. Ja imam osjećaj ko da je leto, bukvalno brate, prevruće je. Prevruće je, bukvalno ko da je leto brate, ja ne mogu da verujem. Baš je čudan osjećaj, ček, nisam napravio lobby. Čudan osjećaj, full. Nisi jedini brate. Ok, puni smo. Ajmo braćo, šta smo rekli, ni tam. Može Nita, Nita je zanimljiva kad kreni sa Medjedima. Sa Medjedima je Nita, čekaj, sa Medjedima, brate. Može Nita, ljudi. Ide Nita. Gdje je ovo, brate? Stani polako. Da, pa pazi, kažem, ako je kost to što mislim da jeste, onda da, to je ono ostalo. Da, Orphan of Kost, pitan je lik. Ma beži bre, šta je ovo neki... Gdje ovo, brate, ja ne bi smio da igram ovu igricu. Ma beži bre. Ma beži bre. Beži bre, čoveče. Vidno što liči. Ličina. Ujčina, buraziru. Šta ti meni daješ da gledam, brate? Ah! What is this language? Esperanto. Esperanto? Aj ne seri, da, možda i seri, a možda i nije, ne znam, juče mi je došao isto jedan stranac, dodao sam ga za frenda. Tako da ne znam, možda nekad nalete i stranci ono kad nemaju s kim da igraju i onda ukuci ono Brawl Stars live i samo mi je čudno da im ne izađu neki. Mislim, vjerojatno im izađu neki pro playeri i onda s njima ne mogu. Ja budem negde tamo dole i onda me navrte. Evo i Dareta, šta se radi? Pozdrav Bato, evo igrao malo friendly battles. Ja u live igram ranked. Pametno, realno. 8 killova, moji svi po 3. GG, au, gledaj ovo. Gle, svi imaju neki skin, brate. Svi imaju neki skin, brate, ja igram defaulta. O, neki debil. E, stani. Stani malo. Uđi vam. Okej, okay. Ali to sam skonto, ljudi, Nita se sad jako slabo igra, brate. Znači, kad igram, kad pušam trofeje, buraz, niko ne igra Nitu. Eventualno ono za heist, ali na ovim i u showdownu niko ne igra, brate. Niko ne igra Nitu, ne znam zašto, nije ona toliko baš loša. Nita je sasvim pristojna. Okej. Okay. 12-9, dobro, napetio, brate. Napeta je spikica. Napeta je spikica! Okej. Okay. Bacim ja svog medvjeda. Ne, brate. 16-14, stvarno, stižu nas. Stižu nas, brate. O, u dva medvjeda.
Dobro. Bravo. Dobro, dobro, dobro. Dobro, defali smo se nekako. Ok, ovdje dobijamo kill. Još jedan kill, bravo, bravo, bravo. GG ljudi. Kako kad sam u brolu da čujem šta govori, ne mogu napraviti recimo... Kako to napraviti? Ne mogu da čujem šta govorim. Ti ili ja? Pa ne može da se čuje ljudi, ne može jare i pare. To je fora, čekajte, novi lobby. Ne može jare i pare, morate, ne znam, na jednom uređaju da gledate, na drugom da igrate. Ako baš želite da čujete i da igrate. Morate da birate šta vam je zanimljivije. Ja sam za jedan dan pušao Dynamike na 35. rank. A u brad, koliko trebalo? Beli sa crevom na ruci i PG je 16 godina umjesto 18. Ne znam bro, je meni ono, ko da je horor. Kad je Mega Pig? Mega Pig za 4 dana ljudi. Znači, kad je to? Sljedeći vikend. Da, sljedeći vikend. Sljedeći vikend je Mega Pig. To ćemo da vidimo. Da skupljamo. Okej, koliko je sati, braću? 5 do 10, dobro. Otkud ti gemovi? Nisam trošio nikad ništa. A igram igricu jako dugo i skupilo se, brate. Skupilo se, brate, što bi se reklo. Nisam ništa kupovo. I eto. Pozdrav, Đole. Pročitaj šta? Pročitao sam, valjda. Pozaj svi Karla. Da li imamo svi Karla, brate? Da li imamo svi Karla, brate? Nemamo svi Karla. Nemamo svi. Nemamo svi naći. Okay. Leda hejtuje, klasika. Riko. Aj Riko ljudi. Da li imaju svi Rika, valjda imaju. Gdje mi je Riko burazer? Rika nisam igrao baš dugo. Samo 600 trofeja. Čekajte, ajde da stavimo... Čekaj, ajde da igramo možda... Ne, koja... aj ovu mapu na primjer. Mislim ima puno buševa i sve, ali kao aj... Nema veze. Stavimo Rika. Recimo. Ajmo braću. Čekaj, imaju svi 100%. Dobra. Ajmo braćo, ajmo braćo. Svi Colta, može i to posle. Kompanija japanska From Software. Da. Ne znam brate, ali ono je jezivo. Pozdrav Veljo, jel ima Crnogoraca? Što ne bi bilo, brate. Volta svi imaju. Pa da, imaju Nitu, imaju Nitu, imaju... ne Nitu, Rika. Al mora idem, laku noć, ajde Đole, brate. Nemam Rika, ko nema Rika? A ne, Desingerica nema. Da, zaboravim uvijek, da, nema čovjek, ništa, ne možemo onda, ne možemo, ajde onda Colt, ajde Colt, ajde Colt. Izvinite ljudi, izvinite. Nemamo svi, brate. Zaboravio sam da čovjek nema, rekao je, bukvalno je rekao malo prije da nema. I ja mislio kao, ajde. Gdje mi je ovaj... Nikol? Evo ga. Evo ga Colt. Uff. Colta braćo. Colta braćo. Ne Rika, Colta. Au brat. Da li si učestvovao na Brawl Balkan turnir pre nekoliko godina? Koga je hostao brate? Igrao sam neke turnire, da.
Mislim, pazi, ako se lik zvao kao ja, to sam ja, brate, niko se ne zove ovako s to host. Ali sam zaboravio, Brawl Balkan. Igro sam Inderov turnir, igro sam od nekog onog, kako se zvao onaj lik, neki Stefan, brate. Baš je davno to bilo, ali da, igro sam neke turnire. Znaš li ti, okej. Okay. Colt ili Penny? Može Colt. Colt ljudi. Ajmo, ready up. Let's get ready to rumble. Sada ako je neko failo... Dobro. Realno, brate, ovaj Dark Angel je brutalan skin. Pa ne znam zašto se dobio, ja sam ga, kako sam ga dobio se, je bio free? Možda je čak bio i free, brate, ali brutalan skin. Okej. Okej. Ne, brate, ne mogu. Previše ih imam. Još malo ću da igram, ajde brate, lagano. E pa da, u 10 dolazi nova mapa, to smo rekli. Ajde pogledat ćemo koja bude mapa za showdown, možemo poslije da igramo malo i showdown. Ako je neka ok mapa, ja ne znam nedeljom, koja je beše mapa? Ja mislim da je... Feast or Famine, ali nisam siguran. Mislim da bude Feast or Famine mapa. Okej. Okej, ne, 20 health-a, juj. Dobro, kill za kill, 17-12. Double kill. GG, brate. Pazite ljudi, nemojte sad da se... Dižu nas. Dobro, bravo. Dobar. Čini moje igranje sa Mikom od 1 do 10, ja sam... A buraz. Ne, Stormy Plains, bro. Pa ne znam ljudi, malo NPC mapa. Stormy Plains, ono, full zatvorena mapa. Ja sam mislio da je Feast or Famine, brat. Malo sam se prevario. Da, od 1 do 10, pa brate, realno, dobar si, znači... Samo da... Pa da, može neka, brate, nešto, tipa 8 i... Stormy Plains, čekaj, šta ćemo sad vidjeti? Šta ćemo sad? 5 na 5 melodi, ali nemaju svi melodi, brazeru. To bi bilo dobro, ali nemaju svi melodi 100%. Ja mislim da nema šanse da svi imaju melodi, brate. Pola ljudi nema melodi. Ne veze, ajmo malo BB. Ajmo malo BB. Random ljudi, random BB. Da chillamo. Ajmo jedan chill BB. Pozdrav Tomo. Moj drugi meni izbrisu Brawl Stars i sad sam morao da napravim drugi akaunt. Šta vi radite, deco božija, jeste normalni? Drug ti izbriše cijelu igricu i nisi znao da vratiš akaunt. Bra. Ne mogu da verujem, majke, ne mogu da verujem. Zamisli to, bra. Unlock. Može live u četvrtak? Pa što baš u četvrtak? Teško ljudi, sljedeće nedelje jako teško. Jako teško, znači u subotu imam test. U subotu imam test, tako da mora da se uči. Ne znam ni da li će bude live-o, verovatno ni neće, bit će tek u subotu sljedeću. Ne znam da li će uopšte biti pre subote stream. Znači u subotu će da bude, petak sigurno nema, pre toga vidjet ćemo, možda bude jedan. Možda bude jedan. Ali ne garantujem ništa. Mora malo i da se uči ljudi. Svi Edgara, joj nemoj mi to, molim te, svi Edgara, brate. Ako znaš za igru Dark Souls, ista kompanija je Dark Souls. Pa dobro, možda.
Звучи познато. Dark Souls. Da. Mislim, ne znam o čemu se radi sigurno, ali čuo sam. Pas, brate, pas, pa gledaj pas. Jao, Josipe, pa pas, brate. Nije pas, nego je ker, brate. Je moguće da nije dodao čovjek. Evo, pijemo gol. Evo, ljudi, kad se ne dodajete. Evo kad se ne dodajete, brate. Sad ću ga banujem. Evo kad se ne dodaje čovjek. Eto ti sad. Umjesto da mi vodimo 1-0, gubimo 1-0. Eto ti sad, brate. Sad smo u problemu, brate. A lagan gol bi bio. Tri, brate, zicer. Zicer bio. Ono da je dodao. Au, brate, ne može. Ne može, brate. Hvala, nosi ripo. No, jače, brate. Znači, brate, da ja znam da ocenim. Ja sam sa Mikom igrao do 600 trofeja i z, brate. Ne znam, negotim ga nešto pretjerano, ali ono. Otprilike, brate. Dobro. Ne Edgar, brate. Ajmo, ljudi. Ajmo, sad mora gol, brate. Je to? Cvidet! Ne! Joj, ne. Bravo. 1-1. To je to. Koji ti ID? Sad ću napišem, brate, čekaj. Čekaj. Taj Brawl Ball 3v3. Pa mnogo nas ima, brate, vode da igramo 5v5. Što bismo igrali 3v3 kad možemo 5v5, brate, isti djavo. Isti djavo, brate. Samo može više ljudi da igra odjednom. Ono je fora. Ne, ali ovo Amber koliko je, mislim, realno i Amber je malo no skill. Ono, samo držiš onu vatru i... Ne može čovjek da te pobegne i ubiješ ga. Šta li ja da radim? Zato igram nju. Zato igram nju kad je 5v5. Nema mnogo razmišljanja, brate. Lopta, ljudi, lopta. Okej. Au, ne. Dobro. Da li će Miko da pri... Neće. Nemoj da me snajpa ovako, brate, mili. Meni sestri rođendan... Meni sestri. I tebi i sestri, 12. aprila, GG. Ko je to? Ko je petak sljedeći? Šta je, si zato pitao da li će biti u četvrtak stream? Ne znam, ljudi, vidjet ćemo. Malo teža spikica. Verovatno neće, ali vidjet ćemo. Primjer ti dajem, možda i bude. Zašto ne Edgar? Pa ne znam da li ga svi imaju, a Edgar je malo... Malo je, brate, prejak. Možda. Pozdrav Nikolina. Ja se prošli put javila, izašla posle 5 minuta. Prošli put. Au, man, ja se ne sjećam šta je juče bilo, a ne prošli put, brate. Ko je ovaj lik? Izvini, koji si ti sad, brate? Koji si sad pa ti? Jel ima neko da hoće? Nemam. Nemoguće, uvek nam fali jedan, brate, stvarno ću da... Ne može. Dobra, ajde, neki igra onda ovaj. Svi Edgara, a da li imamo svi, čekaj. Oni već čekaju, znaš, oni svi uzeli, brate. Koliko ljudi vole Edgara, brate, meni tu nije, nikad mi neće biti jasno. Dobro, ovaj ima. Ko je ovdje najproblematičniji? Pisingerica. Imaju svi Edgara, ajde Edgara onda. Ajmo Edgara, braću. Edgar, ljudi. Ne znam da li smijem da pišem da mi ne kreše igrica, brate. Toga se plašim. E da, ajde, izvini, Tomo, izvini, brate. Izvini, naravno da sam zaboravio. 9c20. Evo ga, bato.
To je moj friend. Dobro, ljudi, znam ja da su to sve vaši friendovi, nego kažem, ako ga ja nemam za frienda, znači prednost imaju ljudi koji ja imam za frienda. Što ga nemam za frienda, morao sam ga kikam da vidim da li ima neko drugi. Ok, ajmo. Da li su svi uzeli? Valjda su uzeli svi. Jedino što nisam namestio ove neke stvarčice, ali nema veze. A, Edgar je onako, nema tu šta da se namesti, samo Rokas. Može 15. aprila, da, memberi će da budu, memberi idu 14. aprila. Memberi idu za sljedeće nedelje, za 7 dana. Memberi će budu za 7 dana. Memberi za 7 dana, ljudi. Koga zanima? Pas. Znači pas. Ma Burazilu oni ne daju pas ni kad si ispred njega, a ne da me on vidi s drugog kraja mape. Da sam ja ispušao. Ne. On ne dolazi u obzir. Ok. Ne. Bravo. Jao, brat. Dole pas, bravo. Ja vratim gore. Ne. Okej. Ma ne vidim šta se dešava, samo udaram, brate. Samo udaram, burazilo. Starčice. Starčice? Šta se rekao, nisam. Starčice. A, ove, ba da, za gadžete i to, da nisam namestio neke starčice. Koliko još ide stream? Koliko sati ljudi? 10:10, pa biće... Nemam pojma, vidit ćemo ljudi. Biće još lagano, bar sat vremena. Poslo. Koga? A, u 130. Jel realno, brate, ljudi brišu jedni drugi ljudi. Šta? Kako? Ali ne znam, ljudi. Nije to baš toliko lako uraditi. Kako je došlo do toga? Čujemo se za sat vremena. Možda. Opet Shelly. Ali bila je već. Čekajte, ljudi, sad ćemo da vidimo. Možda nas više i nema za... Možda nas više i nema dovoljno za 5x5. Razumete, mislim sad što je, kako je, kako vrijeme ide, manje ljudi, razumete. Tako da ne možemo 5x5, a igrat ćemo duo. Double trouble, brate. Nema sad ništa ljudi, zato što nemamo full lobby. Moramo malo showdown. Okej. Ma Melody ću da igram, bre, što se ja razmišljam. Melody mi je isti đavo ko Stu, samo još i bolja, tako da... Nema šta, sad ću Melody da igram. Kad god igram showdown, igrat ću Melody, bukvalno. Svaki put, brate. Jacky, ne, kad igramo showdown, nebitno, možemo random. Za 5 minuta mogu, lagano bro. Solo pa onda botove prekriži. Pa može i duo ljudi, kad je farm broj. I opet sam zapao sa Nikom, čovječe. A ovo je već... Nemam koji. A znam da si tu, brate, šta ti nije jasno. Uhuhu. Uhuhu.
idem na Angela, brate. Daj sad. Ne, vidi ga, kamper. Ne. Vidiš to me? Oh my god. Oh my god. Ne mogu. Ne, nisam stigao gadget. A, brate. Nisam znao da je dole još jedan Angelo. Kako mi uvijek izlete tako iz buša, random. Svaki game. Šta rade ljudi u bušu? Da, rekao sam možda ljudi, zato što ne znam koliko će još da traje stream. Da li će traje još sat vremena? Rekao sam da bi trebalo, vidit ćemo. Okej, čekaj. Ajmo novi. El Primo solo. Da igramo solo svi isto. Pa dobro, to možda čak ima smisla. Ako igramo solo. Mislim, čak i duo. Možemo da probamo showdown sa istim brolerima. Realno. E, ali sad smo full, brat. Sad smo full, braćo. Šta ćemo onda, nemam plan. Pozdrav Mašo. Ajde, idem ja spavati, laku noć. Laku noć, Josipe. Svi Jacky, jel imaju svi Jacky? Može, Jacky je zanimljiva. Jacky je zanimljiva, brate, za 5-5. Ali ne znam da li svi imaju, brate. Neko nam je livo. Neko nam je livo. Shit. Ko je livo, brate? CR7 je livo, okej. Da li imaju svi Jacky? Čekaj. Pazi. Trebalo bi, brate. A? Ima. Može Jacky. Čekaj, gdje je meni, brate? Ne, Jacky mi je malo jača. Jacky mi je malkice jača. Ali fali nam jedan, brate. Kako uvijek fali jedan, bože. Moram čitat lektiru i napisat, čitaj brat, čitaj. Čitaj to. Aha, Velja dolazi, aj taman brat. Ima li fort? Vidjet ćemo ljudi, možda stignemo i fort. Kaj ga nema, ko nema ljudi, nemoguće. A ne, Tomislav nema ljudi, da, Tomislav ima samo 4 brolera, to je problem. Tomislav ima 4 brolera samo, au, da. Vidite ovo, haha. Nema, mislim, nema veze, ajde, El Primo je, bitno da je tank. Da, Tomislav nema, brati, ima 4 brolera, novi account, nema veze. Unlucky. Da. Haha. Dobro. Ajmo ready, braću. GG, my guy. Šta se dešava ljudi? Ajmo, Veljo. Velja? Good vibes only, that's for sure. Hot boy, kolder Dena. Kako ti sviđa ime Darko? Pa brate, ono mislim, šta znam. Ne znam, čudno mi je to pitanje. Nisam razumio pitanje. Au, brate. Kako mi se sviđa, brate, svako ime ima priču. Svako ime je lepo na svoj način, ljudi. Morate znati. To morate... Alo, kako na... Nemoguće su nas ovoliko brzo. Dva... Šta je ovo, brate?
Aj ovo, brat. Ne, ne, moramo još jedan game, ljudi, nemoguće, smo se ovako brzo odradili. Škako te, bro? Ja nisam stigao ni da se pripremim. What? Ne, not like this, bro, not like this. Not like this. Kad planiraš da dođeš do 50k? Vidjet ćemo, ljudi. Dobro, mislim, sad sam na 49 zato što je novi brawler došao i to su ono free trofeji bili. Tako da sad će ići to malo sporije, ali vidjet ćemo, nemam pojma. Kad će da padne? Nisam siguran. Ali bit će uskoro. Ali nije kao da planiram, bukvalno ono igraću normalno i onda kad budemo baš blizu ispušamo do kraja i to je to. Lagana čupija. A nije, lagano je, bukvalno je lagano, brate, zato što je lagano. Ali da. Pontam da će biti pa možda za mjesec dana. Za mjesec dana. Zavisi koliko budem igrao ovako. Svakako nas nema dosta pa ne moraš svaki put livat. Nema veze ljudi. Nije meni problem da livam, nije problem da se joina. Čisto ono da ga refreshujemo malo. Jel svaki dan liveaš? Ne brad. Ne. Sad će, ono, vikendom, najčešće petak, subota, nedelja, uglavnom, radnim danima kako kad, ali sad, pošto ću morati da učim dosta, bit će vikendima, najverovatnije, samo vikendom, da. Okay. Pa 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 pa. Dva randomca su uspoli. Čisto ono da odigramo jedan na revanš. Ovaj prvi game je bio prebrz, brate. Nisam stigao ni da se okrenem. Ne, ljudi, moramo još jednu Jackie. Zato što onaj prvi game je toliko... Znači 2-0 su nas dobili. Znači za 10 sekundi. Ja ne znam kako. Šta treba učiti da neće moći upaliti stream barem sat i po? Pa da, mislim možda bi mogao, da, mogao bi da upalim neke kraće, ali ono kao, nema veze. Možda bi mogao da palim neke kraće streamove, ali vidjet ćemo ljudi, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, brate. Nije sprdnja. Moram da dobijem dobre ocjene, tako da. Da. Moram dobro da se fokusiram na to. Nije tu problem što nemam vremena, mogu bi ja da stignem da palim svaki dan, brate, po sat, sat i po. Ali ono kao... Lakše mi je kad sam full, ono, full fokus, završiš posao i onda si lagan. To je to, brate. Šta radi čovjek, brate? Jesi ikad skupljio životinsko carstvo? Auuu, vidi ovo uzeli, aaaah. Ne znam kako ljudi ne skontaju da samo kao igramo isti brawler. Imamo mi jasno. Dobro, mislim da smo mi sad u prednosti. Pas. Ništa. Oj, da, životinsko carstvo, da, ja mislim da jesam, ali baš davno, ljudi. Bukvalno, možda čak sam bio tada i u vrtiću. To je baš bilo davno, mislim, vi niste bili ni rođeni. Ha, bukvalno vi niste bili rođeni kad se skupio. Kako čudno zvuči. Ne znam, to je bilo jedno vrijeme baš popularno,
davno i poslije nije, brate, više se skupilo ono futbaleri i tako to, mislim, životinsko carstvo manje više, to je baš davno bilo. Nije to kod nas bilo toliko zastupljeno. Ja mislim da je u drugim državama bilo životinsko carstvo, ono crash, ako je to to. Ali kod nas nije bilo toliko. To je fora, ali ja mislim, čekaj, pa da, ja mislim da taj crash jeste hrvatska ova neka kompanija za slup crash-a. To ima smisla. A mislim da kod nas nije bilo toliko. Bilo je fazom pred 10 godina. Ne znam da li ima i dalje, možda čak više i njena. Oh! Ne, brate, uguće me čovjek u šeli, brate. Izmiriš što nisam imao jackima, lagano brate, imaš 3 brolera, ono, nisi ti kriv. Nisi ti kriv, brate. Što ti je drug obrisao igricu. Moja škola samo, au brate, ne skuplja te... Futbol, ne. Nogomet. Ništa to, a? Zanimljivo. Failo sam, brate, nisam vidio da imam 0 health. Stream zabada životinu, stvarno? Ne znam, ili svima zabada ili do tebe? I dade ga čovjek u produžetku odmah. Može Melody neka uzme, pa ne, ma, znaš koliko ljudi nema Melody, brate. Pola ljudi nema Melody, 100%. 100%, brate. To je problemčić. Melody, nov brawler, treba 1900 kredita, mislim, to treba da se skupi, brate. Nije to tako lako. El Primo. Ajde. Čovjek nema ni jednog leđija. Da li je realno, brate? Jest 3 brolera, 0 leđija. Dobro, ima skoro sve. Ja sam htio da vidim ovaj... Viš, on ima spike. Dobro. Ok, a vidimo, braćo. Burek ili ćevapi? Pa, brate... Znaš kako je? U većini slučajeva će vapi, a nekad mi se desi da mi je ono burek, kao, da mi se jede samo burek i to je to. Ali uglavnom će vapi, da. Će vapi su mi bolji, ali nekad mi se desi kao burek i ništa drugo. Ok, ajmo ready. Da li su svi uzeli? Valjda jesu, brate. Izvrsno! Šta vi, brate? Ajmo Mile, ide Mile lajkovačkom prugom, evo ga, dobro. I sada ako je uzeo nekog random... Pošto si juče pogodio braću, danas roditelja. Ti normalan. Vidio, ali zašto ne uzmu, brate?
razumim. Rojica nisu uzela, brate. Ovo što se da. Kako bre, kako sam pogodio kad nisam pogodio ništa? Nisiš kako pogodio, brate. Niti sam pogodio broj, niti imena. Imena ne bi pogodio nikad. Ne, brat, čekaj. Aaaa, ništa. Dobro. Bravo. Ju, brat, je ovo? Top. Haha. Ne! Ne. Dobro. Telo sam. Telo sam. Ne, nisam stigao da mu jumpam. Au, bro. Pozdrav Danise. Ne, bro. Ne. Sve za malo. Sutra idem na ekskurziju, vraćam se tek utorak uveče oko 10, tako da... Tako da... Šta bre, tako da? Nisam skonto, izvini da te pitam. Šta znači tako da? Tako da, kažem. Lagano, brate, svakako neće biti live-ova za to vreme. Tako da... Tako da... Tako da... Gde ideš, brate? Čekaj, šta je to, ekskurzija? Dva dana, pa dobro. To je nešto ono... U kraju. U kraju! U komšiluku. Bio sam na takmičenju pa nisam mogao biti... Eto viš, ja lepo kažem, čovjek ima takmičenje. Nino kaže... Nino kaže... Od kad je Livo klub... Umro. Nino hejter. Možda mi neće biti na live-u, neće ni biti live-ova, tako da nema gdje da te ne bude. Lagano Dimi, lagano Dimi, bato, pozdrav za tebe, burazeru. Juče i danas, ma lagano brate. Aj svi poko, zato sam napisao, pa da, inače može poz, može, može. Ove godine neću ništa osvojiti jer sam kategorija sa starijima. Dobro. A što, kako odjednom sa starim nekom? Eko. Da, ovo mi je najjače, brate, kad imamo full lobby i onda napravim sljedeći i samo kao nema nikog. Kao, zašto? Ja idem u junu 4 dana i košta 520 maraka. 4 dana, brate. Znaš se to? Realno je mnogo. Laku noć Veljo. Imaš Melody tryharderu. Eto, što sam tryharder? Izvini da te pitam. Izvini da te pitam. Kakve tu ima veze? Samo malo. Jel viš ti ovo, brate? Jel viš ti ovo? Znači ja ovo čuvam, burazeru. Ja čuvam to kad izađe novi brawler da odmah mogu da pokupim. Gle, koliko imam? Imam tu, imam ovdje. Na nekoliko brolera čuvam ove kredice i onda da mogu odmah da pokupim, vidi ovo. I onda kao tryharder, pa nisam tryharder nego čuvam, brate. Čuvam za crne dane. I onda odmah dobijem, ispušam i ćao. Kako se zove kuće pored zapaljene petarde? Kuće. Kuće. Stara fora. Dobra je, dobra je, realno je dobra. Ali da, čuo sam za to. Koji ste razred, nemoj to pitanje, molim te, nemoj to pitanje.
Nemoj to pitanje, brate. Što reče juče moj drug. Brawl Stars je kao LOL, samo što nisu deca koja imaju broj godina sa časovnika. Sa časovnika. Od 1 do 12. Koji ste razred? 4, 5, 4, 5, 5, 6, 4, 5, 6. Možda uzmem idući put jer idem u HRV, a nije neka konkurencija. Opasna čuprija, brate. Ali nisam skonto kako, šta, samo si ono, došao si do tog uzrasta da si sa starijima. Da, verovatno ide ono više godina je u jednoj kategoriji, ti si sad prerastao ovu prethodnu gde si bio stariji i sad si mlađi. Pa dobro, brate, chill. Peti, čuvaš, naravno da čuvam. Svi Barlija, gde je Melody, tu je Melody. Vidimo sljedeći vikend. Vidimo se, Veljo. Jel si to prehlađen? Nisam, ljudi, što bre prehlađen? Ne znam zašto zvučim prehlađeno. Ne znam šta zvuči prehlađeno, da li pričam čudno ili možda zvuči kao da mi je zapušen nos. Zato što, dobro, nekad mi se dešava da zvuči kao da mi je zapušen nos, a nije. Ne znam šta, zbog čega si to rekao. Jel imaš ili ne? Imam, brate. Čekajte ljudi, ajde igramo onda, a ne ja nas dovoljno ni za 3-3, brate. Znaš? Hvala nam jedan za 3-3. Hvala lepo. E, čekaj, jel može Melody možda? Ajde prvam Melody na knockout. A, nema. Danis živ, pa ja sam ti rekao Nino, ti na kraj srca. Pozdrav, kako se zove beši čovjek, nije Vesna, nego je Dušan. Dušan se zove, ne mogu da popamtim ljudi, evo je Melody. Ko je hteo Melody? Ne možemo sad Barlija, igramo knockout ljudi. Ovdje sad igramo da vežbamo aim. Nisam znala da su tako... Kako, ne kontam, to sarkazam. Ja mogu da skontim. Ja sam nadam da je to sarkazom. Caps lockom. Ne kontam, brate. A šta si misla, da imaju 15 godina? Ne. Sedmi razred osnovne. Da si brawler, bila bi legendary. Dobra fora, brate. Da. Nije loše. Nije loše. Da, Brawl Stars rizovi, brate. Okej. Ne, brate, ne mogu. Teška spikica, brate. Još su oni uzeli ove neke... Čudne pikove, nisu uzeli long rangere, ali svejedno mislim da Melody protiv jakih long rangera ne može. Ne, ali brate, ja se zabadam. A heala se burazer, žabe mi sve. Okej, okay. Ne mogu brati, 1v1, evo me sad zanima. Melody protiv Angela, pa trebalo bi da je Melody bolja. Mora da dođe ako ne bude. Ja, brate. bolje da ćutim samo, brate, jer čovjek ne može da dođe. Ne, brate, ne može, teška je Melody. Ful je teška spikica, buraz. Nije uzrast, nego jedne godine si u kategoriji sa starijima, jedne si ono samo svoje i jedno si sa mlađima. Stvarno? Dobra fora. I tako u krug. Vrtu.
htjelo, ali stvarno master već? Nije, a što mu piše da je master? Nije vada da se master kao ne briše, kao Unreal. Piše mu da je master lik i Mythic 2. Najjače. Ok, ima nas 8, što znači da bismo mogli baciti jedan duo. Duo showdown. E, sad može melodi. Sad može melodi. Sad može. Chat u X. Šta je to? Najbolje meni kad je samo moje godište jer sam tu načil malo. Oš ranked, vidjet ćemo ljudi, možda bude malo rankeda na kraju. Koliko sad? 2.11. Oh. Zašto je vrana ptica? Pa zato što nije ništa drugo. Ne znam. Invite mene, ljudi, morate vi da pošaljete request, ne mogu ja vas pojedinačno da invite. Opušteno, vratit ću samo da odigram jedan megapiksel, ma lagano, lagano, brate. Rekao sam ljudi, ako imate neke vaše klubove, slobodno live. Slobodno live, nikoga ja ništa ne želim bre da teram ljudi, jeste vi ne. Da li ste vi normalni? Ne. Viš, trebalo Gerge da aktiviram ranije, brate, dok je mislio da može da mi izbija. Mi ne znači ništa. Mi ne znači nešto pretjerano. Al brate, mali damage ima sa ovim, joj. Baš imao mali damage, brate. Što ja mi 7 godina dubim čoveka. Dobro. Uf, nabio se u zid, burazer. Koji je to? Poison ovo čovjek. Gdje je moj teammate? Nemam više gadgeta, dobro. Ne znam gdje. Ne znam ni ko moj teammate. Ne, ovdje je 100%. Ne, au, ladno bio na midu. Ladno je na midu li. Fang. Ne. Ovo. Balša. Balša! Au, međusobni kill. Zamisli, bre. Nema, ne svi melodi, ljudi. Ne svi. Ne svi, kad igramo showdown, onda chillamo. Ne moramo svi isti. Lagano. Lagano, lagano, ljudi. Ja sam mislio da su ovi iz chata minimum 7. Mislim, meni je sve jedno i da je 7 i 8, brate, bilo bi mi malo. Ali nije ni toliko. Koliko već traje live? Pa traje, brate, ne znam tačno. 3 sata, nije 3, što hoću ja. 2 sata. Malo više od 2 sata. A to možete da vidite, ljudi, samo premotate na sam kraj i piše vam koliko ste u minusu, minus 2, razumete? Samo premotate na kraj i vratite se live. I piše vam koliko. Mnogo dobra fora. Dobro, ljudi mi dalje pišu GG za onaj klip, brate. Ja ne mogu da verujem. Ono gdje sam klačao 2 na 1. Ju. Koji je kod za Brawl Stars? Evo, brate, pišem u chatu moj kod. Da možda me adaš. Pam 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 pam. Zato što ja volim bombone. To je odgovor na zašto je vrana ptica, jel? Poslao sam acept. Koji si ti, brat? Gdje si mi poslao? A, ovdje misliš? Ne. Šta si poslao? Pa ne znam ni koji si ti. Ti si CR7, ljudi. Tu si. E, čekajte, šta igramo? Igramo... Šta igramo, ljudi? Igramo solo, da. Hajde. Hajde, jedan solo. Dobro. Rekao sam ti juče da moram na drugi live u 8, a stigao sam. E, da, ali fore što sam ja svakako kasnije upalio. Nisam stigao u 8, upalio sam u pola 9. Acept snajka, e, pa tebe sam acepto danas bre, vidio sam, danas sam te acepto offstream. Sjetio sam se da si ti taj. Acepto sam te, brate.
A moraš ti meni da pošalješ request u join, da se joinaš u custom. A što ovaj, kako je on uvijek dole, brat? Ne kako, nego zašto, bolje pitanje je zašto. Zašto on uvijek mora mene da smara? Solo, evo igramo solo. Ne, niko, sad će ovaj niko na mene. Ima gadget za skok, dobro. Mi jumpa, naravno. Sada mi daj, možda ulti da skupim, brat. Ne, nemam ulti. Onda skupim ulti da mogu da begam, brat, ako mi skoči. Okay. Dobro. Dobro. Dobro, Edgar mi ne može ništa. To je dobro. Što prije skontaš, bit će ti bolje, brate. Da mi ne možeš ništa. Ubi ga, molim. Ne, brate, svaki game je neku... Ah. Ne znam, zaboravim da provjeravam buševe kad igram ovako u kastelima, znači to je strašno, svaki game umrem iz buše. Ne, brate... Kako si se naložio na BS? Izvini, Marfi, je li to problem? Ne razumem, zvuči mi kao da hoćeš da mi kažeš da je to loše. A ne vidim zašto, imam pravo da se naložim na što ja hoću. Igraš 3 sata i ne smorite. A dok sam Fortnite igrao po 7 sati, niko se nije pitao ništa. E pa vidiš, tako ti je to. Ne čujem live jer ležim na jednu uvo, na drugu imam upalo. WTF? Joj, ta upala, ja sam imao upalo uha, ne znam koliko puta. Mnogo puta, brate. Posljednji put, ja mislim u 7. ili 8. razredu osnovne. Baš nezgodna stvar. Evo ga, snajke, majke. Snajke, majke. Ništa, lagano, laku noć i nisam znao da imaš upalo, brate, da ti prođe brzo. Mislim, dobro, nije to strašno, nego onako nezgodno je dok traje, ali... Ali da. Ja u kucu i nema mene. Ja ukucu i nema mene. Nisam skonto. Nisam skonto, ljudi. Koga nema, koga ima. Svi smo tu. Znaš kod koga sam bio? Kod svetlosnog. Iskreno, pripučan. Ko je gledao Mašu i Medveda kad je bio mali V? Brate, ja gledao Sungir Boba. Maša i Medved nastali kad sam imao 15 godina. Nisam ni mogao da gledam, mislim mogao sam da gledam, ali brate već sam bio završio s crtacima. Fortnite best, Bloodborne best, exclusively on PS4. Idemo ljudi opet, odnosno možemo duo. Možemo duo ljudi. Možemo jedan duo da predstavimo. Ja Sunđer Boba, Sunđer Bob najjača stvar, brate. Realno da. Odo ja da se izserem. Viš kako je teško izgovoriti tako, brate. Izserem, ovako. Brb. Aj, gl, brate, gl sa seranjem. Ko nije gledao Sunđer Boba nek se ubije, eto ti sad. I gotivio sam, šta sam, pingvini s Madagaskara, brate. Best. Bolji od Sunđer Boba, iskreno. Pingvini s Madagaskara, brate. Kovalski. Riko. Major. I vojnik. Kovalski način fraze. Juj, brate. Da, primijeni smo da Gaskaro su bili baš onako zanimljivi. Ovo sve ostalo tu i tamo, ne znam, čekaj, bi još neki onako da je bio baš top tier. Ne znam, ljudi, ne mogu ni da setim. Kad je to bilo, bra?
Koji ti je omiljeni auto? Pa ne znam, ne znam brat, iskreno. Nešto iskreno ni ne razmišljam puno o tome, ne gotim nešto previše automobile, tako da ne znam ni šta bi rekao da nemam omiljeni. Nemam omiljeni. Iskreno, ali on mora, brate, on ide po cijeloj, on je obišao cijelo, i još igraju obojice. On je obišao cijelu mapu da bi mene našao, brate. Murphy glumi gasera, da, Murphy je gledao, ono, Winx. Već su završili game, molim. Ne, nisu. Nešto je zabolo, dobro. Vidi ovo. Dva Mika protiv dva Angela. Ovo će joj bude dobro. Možda. Ma džabe, ne možda biti. Okay. Da vidimo. Jedan. Dobro. Andujemo. Ko će da vina ovo, brate? Baš me zanima. Realno, niko može da klača ako nabode dobar timing, ali... ništa. Au. Dobro, jedan. Ne, ali ima gadget. Au, GG, brate. Laku noć, moram ići u školu u 6. Au, 6 ujutro, brate. Ništa, ljudi, laku noć, pa se čujemo. Na sljedećem live-u. I srećno u školi. Brate, zamisli da imaš potrebu da hejtaš Sunđer Boba. Zašto? Čemu to? Murphy se umislio gledao zdravo dete. Zdravo dete je srećno dete. Zamisli gledaš Sunđer Boba, brate, niko nije rekao da sad gledamo, gledali smo pre. Ne znam čemu gubljenje, brate. A i realno čak i da gledaš sad. Koga briga. Koga briga, brate. Mislim, ne znam, moj mlađi brat je gledao ne znam do kad. I ono, šta da radim, brate. On upali Sunđer Boba, ja već bio ne znam koji razred, 7. 8. On je bio mlađi, njemu i dalje zanimljivo i gledao ja kao ne veze što gledam. I on pusti Sunđer Boba i ja chillam, brate. Šta sad radim? Zamisli gledaš išta. Ao, brate. Yeah. Da, Murphy, ti si taj, brate. You're him, bro. Idemo, ima nas 10. Puna kapa. Probam ja melodiju 5 na 5. Teško, brate, ili go je neko. Teško, brate, ne može melodiju 5 na 5. Ko je livo, ljudi, ko je livo? Ko je livo da ga bijem? Naravno da je Gajić livo, brate, Gajić je taj. Gajić je taj koji liva, i onda kao, je brate, a što ne igraš sa mnom? A zato što si šaban. Moj TV ne može bez neta, znači. Maraš 0.12, kaže 0.11. Izvini, nisam te prepoznao. Izvini, nisam te prepoznao. A dobro, realno da, u tim godinama jeste, da, dve godine razlike, jeste razlika. Mislim, meni ste svi isti, jer meni je isti đavo, da li je neko 0.10 ili 15, isti mi đavo, brate. A dobro, da, realno, tipa, nije isto da si 6. razred i 8. ili 5. i 7. To je već razlika. Pozdrav, Davore.
Ja sam 0.10, malo mi falilo do 0.9. Jeste, tebi je falilo. Kako te, šta znači malo mi falilo? Pa nisi ti biro, brate. Ti tu ništa nisi biro, brate. Kao malo mi falilo, zvuči kao da je on uložio neki napor. Kao je, ja sam htio 0.9, ali mi je malo falilo. Nisam uspeo, probao sam, ali nisam mogao. Kao, ja sam htio, ali ne možem. Bićeš li staviti solo? E, oću, brate. Oću. Izvinite ljudi što ste nervozni. Ste odmah na kraj srca, brate. Ste odmah na kraj... Čekaj, ne, koji nismo... Ne, Double Trouble nismo igrali. Ajde. Čovjek odmah na kraj srca, ajde stavi solo, brate, izvini. Izvini, vreme je novac. Vreme je novac. E, dobro, ovo sad, ovo nisi sad u pravu. Kaže, zamisli, stavljaš ime i prezime na JT. Pa, brate, realno, on barem stavi svoje pravo ime i prezime i onda može da stane iza sebe. Ti napišeš Murphy381 i onda kao glumiš nekog, ono... Glumiš neku glavu, a nisi stavio ni ime i prezime. Tako da sa tim se ne slažem. Ko ima ime i prezime nije NPC, brate. Jeste ono čudno, ali nije NPC, brate. To je zapravo respekt. Respekt je da ti staviš ime i prezime. To mi jeste fora. Nije to lako, brate. Jer da je lako, svi bi stavili ime i prezime. Murphy best Fortnite player. Bolje je to nego ime i prezime. Ne znam, ne slažem se, brate. Pošto se danas ljudi kriju iza nekih izmišljenih imena i onda glume nešto. A u stvari su izmišljeni. Staviš lepo ime i prezime da se zna ko priča, bre. A ne ono nešto, neko tastatura warrior. Tastatura warrior, brate. Keyboard player. Keyboard and mouse. Warrior. Dođi. Dobro, sad moram buševe da proveram da mi opet ne iskoči neka karakondžula. Da mi ne bi iskočila karakondžula. E, sad ćemo da stisnemo mi lepo NPC-a. Dođi vamo. Da, mora da bega. Ali je pobjelo. Dobro. Ja jedini imam ime i prezime. Dobro, neki imaju ime i prezime, ali dosta njih su u stvari nalozi od roditelja. Dobro, da. Ali ima neki. To samo ti Bogdan, to je Bogdan. Subs video 2300. Nisam vidio na zaokru... Ne, nisam gledao, brate. Bukvalno, ja ni ne gledam ljudi, ja čitam chat, ono, a meni niko skače sa ultim. Da, zaokružili smo na 270, to je GG. Što ti nisi stavio? Pa o tome ti pričam, brate. Ja nisam stavio jer nisam želeo, zašto sam cava. O tome se i radi, ko stavi svoje ime i prezime, on je doktor. Zato što ako to ne staviš, bukvalno ispada da si cava. Ja sam cava i neću ostaviti ime i prezime. Nikad nisam želeo to da radim, brate. Znači, kao nikad nisam želeo, a imam neki drugi account gdje je ime i prezime. Ali na ovom gdje sam krenuo da izbacujem klipove nisam htio. Aj dobro, realno ako snimaš nešto onda je glupo to staviti, ali generalno nije glupo. Ako nešto snimaš onda okej, da imaš neko izmišljeno ime, ali inače, brate... Nebitno, ajde. Na kraju krajeva nije puno ni važno. Ne odnosi se uopšte na decu. To, mislim na ove neke starije ljude koji izmisle neko ime i onda nešto pišu neke komentare zašto su one NPC-evi. Ok, 11 sati, dobro.
Ами Ян Дуо. Pozdrav Dare, laku noć. Kad fort? A ja baš sad razmišljam, brati. Verovo ili ne, baš sad razmišljam, kao možda bi su mogli uskoro. Malo na fort, i to je to. Realno. Možda. Drugi live, vidjet ćemo ljudi, znači u subotu, sljedeću će sigurno da bude. Sljedeća subota i u nedjelju onda giftamo, u nedjelju giftamo membere. A pre subote ne znam ni da li će da bude. Hoćemo da vidimo. Ne, brate, šta radim, buras. Pozdrav Ognjene. Ne znam da li će biti pre subote s tim, iskreno ne znam. Teško. Teška spitica. Eventualno, čekaj, kad može da bude Euroliga? Četvrtak ili petak? Ali ako bude nešto ranije. Onda vidim. Kad si... Da. Sljedeći nedelj je Liga šampiona. Dobro, to ne gledam. Jel kasnim, brate, stigu si taman pri kraj. Kogod je tu, nije zakasnio. Kad god si stigo, stigu si na vreme. Montaž. Svako vreme je pravo vrijeme za prave stvari. Ne, respawno ga je u zadnjoj. Koji damage. Koji damage ima Burazu. Ne, poison. GG. Au, 99! A, obojica smo bili 1 HP. Prosto. Što ja s tobom? Pa tako se zalomilo, brate. Znači, on pita što. A, random je to. To ide random. Moram ići spavat u koliko će sutra live, ljudi, evo malo pre sam pričao, ja ne znam da li će biti sutra. Ne, ne, sutra ne može biti 100%. Sutra ne može biti sigurno live, u subotu sljedeću će da bude, pre toga ne znam, ljudi. Evo mogu sad na brzinu da pogledam, samo kad se igra ovo.
Euroliga, Zvezda igra u pola 8. A kad je Partizan? A ne, ne ovo brate. Nema šanse. Zašto stoji? Partizan je u petak. Jel? Partizan je tek u petak. Koliko sati? Pola 9, pa? Pa ne znam, to je kasno. Da, ne znam ljudi. Teška spikica. Teška, Dar je došao do 50k, GG brat. 50.007, a ja imam 49.007. To je to. To je to, brate. Pozdrav brata Davida. Pozdrav. Za Davida. Hoćemo 3 na 3, a? Ne možemo, čekaj. Ajmo sad da ga crta. Ne znam što livaju ljudi ranije. A, nećeš sa mnom, da. Neće sa mnom da bi mogao da me target. Najjače. Hvala za post, lagano bato. Bacite like braćo ako niste, imamo 40 lekića ili 39, tu smo negde, nije loše. A udara igra Gale-a. Kakva je melodija protiv Gale-a, brate? Boga mi! Ne. Nije loše, ne? Ali protiv Leona je loše, to sam skonto odavno, brate. Nije valjda... Evo ne. Ne, Miku, vidi ovo. On me targetuje li. Ide po cijeloj mapi i jurimo. Ne! Ne može da se prođe! Ne, pa kako ne može? Kako ne može, brate? Ja sam mislio da mogu da prođem pored. A ne, brate, bukvalno kako nije bilo? Ne, vezi. Mislim da mogu da prođem pored 100%. Zamisli neko sutra da nam posjeduje u školi ili na faks. Zamisli. Da, brate. Dobro je da ja ne moram. Kao, treba da idem, ali nije nam obavezno. Nema ono da moraš da budeš na svakom času. Inače bi bilo baš zezno. Kod nas je sloboda, brate. Na nekim drugim fakultetima je obavezno. Ne smeš da propustiš ništa. Izvini, a što? A što ne smem? Moj jedini posao je da naučim to što treba i da položim ispit. Da li ću ja da dolazim ili neću, to nije tvoj problem. Ako ja mogu da naučim bez dolaženja, brate, šta mi bi? Tako da ne znam, brate, rokno bi se ono, da moram da idem na svaki čas. Blaž bi bilo. A ja ću gledat Netflix do 4 ujutru. A da, pa ti si bolestan, ti ne ideš. Da.
Da. Netflix do 4 ujutru. Ima priču. Moram idem. Pozdrav, Bato, laku noć. Laku noć. Dobro. O, da. Moram opet solo, bro. Da. Da, ljudi, sad ćemo, uskoro ću ja da pređem na ranked. Hoću malo rankeda da probam. Pa ćemo da vidimo. Ajde, na primjer, ovu mapu nismo uđeli. Moram do WC-a, nemoj me klikati. Koliko live sutra? Nema sutra, ljudi, nema sutra. Nema sutra live-a. Ne znam kad će biti sljedeći. U subotu najkasnije. Ali pre subote, ne znam. Vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ljudi. Ok, bye. Ako noć baton. Nemojte, ljudi, ista pitanja da postavljate. Nema sutra, sigurno nema sutra. Sutra nema sigurno. Najkasnije će biti u subotu. To je jedino što znam. A sve ovo ostalo je promenljiva kategorija. Subject to change. Primjer ti dajem, ako ja budem try hardovo 3 dana i naučio sve što treba, onda možda i upalim posle toga. Ako ne, onda ništa. Onda nema, brate. Ko je Livo? Dar je Livo, jel? Da, okej, ajmo onda, idemo 3 na 3, onda treba malo da se zagrijem za... Treba malo da se zagrijemo za ranked. Dugo nisam igrao ranked, čuo. Ajmo da se malo zagrijemo. Knockout. To je to. Ja da idem na faks i nije obavezno uopće ne bi dolazio. Da, za bukvalno. Ne, znači ne moraš uopšte da dolaziš. Ja ono u početku idem i onda posle ne idem. Sednem, učim i ne idem. Volim. U početku kao idem kad nemam ništa. Ali, dobro, imaš ono neke obavezne stvari, ali ne časove, nego kao, ne znam, ako imaš neke laboratorije. Onda mora da se uradi, ovo ostalo, brate, ništa. Dobra spitnica. On opet igra... Spinuje mi se lik. Dobro, njega će zona da stisne, nema potrebe da ga pušam, bravo. Aj ti ste ja s ove. Ne mogu da dobro... Ne, gdje ćeš? On je lud. Ne, on je lud, 100%. Što ti to trebalo u životu? Ne, bravo. Hit. Ovo. Poison. Poison orb. Ne zona, joj, nisam gledao, jao, brate. Čekaj, dobro, možemo. Možemo lagano. Možemo lagano, brate, 100%. Bravo. Ne, nisam to htio. Nazad! O ne. Ne, brate, kako mi izbambusoli. GG.
da vidimo da li može 2 na 1. Ha, teško. Teško, iskreno. Dobro, gadget. Ništa. 1-1. Dare, brat, idi spavaj. Uff. Kako je jumpo, brat. Doći. Ne, sad ćemo odložiti. Ne, failo sam ulti. Nije, brat. Nemam više ni gadgeta. Ali znam timing, burazeru. Znam timing na nani, bri. Gdje si pošao? Gdje si pošao, bri? Gdje si pošao, bri? Ne, nemam, ne, kliknuo sam gadget umjesto, bravo. Bravo, bravo, bravo. To je to. GG, braćo. E. Ništa, idemo sad malo na ranked. Idemo malo ranked. To je to. Da imamo kakva je spikica. I fali mi, čekaj, fali mi jedan win za ovaj star drop. Mogu biti to, brate, da smo već tu. Ajde, vidit ću. Odu samo do WC-a na minut. Dobro. A malo rank it. Ne možemo da igramo bronza, brate. Ne možemo da igramo. Da, ne može da se igra kad je prevelika razlika. To je problem. Sick beats. Sick beats. Dobro, to je ono da nema stanova i... Stanova i... Slow, da. Stan i slow. Dobro. Koga da banam, brat?
Larry Lorien. Za svaki slučaj. Ne mogu da igram s vama ljudi ako niste dovoljno visok rang. To je problem. Au, ja pikam, brate, nisam gledao. Uzet ću... Leon. Bro. Dobro. Dobro, zeznu te spikica. Uuu, evo, au, brat. Moram malo da plaćam. Ajmo. Uuu, Fenix Crow imali. Aj mi daš, molim. Aj mi daš taj skin, brat, please. Au, Riko, šta im radi? Juj. Riko, brate, man. Bro. Riko, dok. Ne, de, šta radi Spike? Dobro, idemo, bravo. Brdo, brdo, bar. Dobro su mi timiti. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, damn, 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 this gonna be a long night, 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 night. You know, I got this one, that one, damn, this gonna be a long night. Yeah. Empty. JP Big. Ne, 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 Riko, bratke. Riku ih uništa od života, buras, šta je ovo? Šta je ovo, brad? A, uu, čovječ. Riku je predobro. Riku, fazom bio u masteru, nego nije još igrao. I ovo, brad. Mora i on jednom, mora i on jednom da Riku, brad. Bilo to to. Au, vam, vam. Broka. Neee, neee. Koliko mu treba da pukne, brate. Trebalo je, zaboravio sam da imam taj gadget. Trebalo je odmah da mu se nabijem. In your face. Ma da, Leon ide, Leon ide u glavu. Leon ide u glavu. 103, da da, ima ovaj boost. Plavi, molim te. Neće, brate. I ovo. I ovo, brate. No dobro, ti si lagan, samo moraš, mislim da moraš da ispušaš, ne znam dok je. Ako sam ja Diamond, ti moraš biti Gold. Cut stream. Ne znam ljudi, evo još malo rankeda i možda čak gotovo. Možda čak gotovo. Barbe damo. Vidi šta banuju ljudi, bože. Au, brate, šta oni banuju? Ne znam ja koga da banu. Ali ja banam Boa, a njega niko ne bi ni igrao, zašto su ljudi NPC-evi. Ja banujem neke real pikove, koje niko ni ne igrao. A, dobro.
I da, ovdje sam, a ne, mislim, ha. Znam da sam tu dok sam pušao do Diamonda, na ovoj mapi sam igrao ovu brije, Penny. Jer ima kao, možda baci mortar iza, ovdje iza zida. I onda mortar dosta smara. E sad, da li to možda prođe u Diamondu? Ma realno može, brate. Aj, probat ću. Probat ću tu Penny. Od onda spavati, onako sam istrpljen. Ajde, brate, laku noć. Valja se. Valja se malo ispavati. Dobro. Fang Court ispavati. Da, dobro, Fang je ovdje dobro, brate. Može da uleti ono triple kill napravi. Kako ide? Pa, brate, prvi game sam tek odigrao. Dobro, ovo su mitik igrači. Ajde da vidimo. Šta kaže mitik igrač? Šta kaže mitik igrač? Ne, ej, ne smijem da postoš ovdje. Vidi ovo, brate. 300 health imam i... To je problem. To je problem, brate. Sad ima ulti i može da nas ono... I što je... A čekaj, ali što je ovaj lik uzo tika, brate, a video je da igramo protiv Fenga? Evo, to mi recimo nije jasno. I bacit ću ovdje mortar. Ne, uništili su mi onaj zid glavni. A dobro, može i ovdje. Ovaj Colt je dobar, brate, baš. Colt zna šta radi. Fang dolazi, sigurno da nam mortar. Dobre. Ide bugla. Okej. Bravo. Fang. Dobro, failo je. Daj mi neku šansu, brate. Ne! A zaboravim da ima dodatni damage. I onda se čudim kad umrem. Dobro, imam novi mortar. Ništa strašno. Evo ga novi odmah. Evo ti ga novi, brate, odmah. Suke. Dobar. Možda čak... Aj, možemo ljudi. Možemo 100%. Još mortar kad helpa. Nema zime, brate. 84, dobro. Ne, Spike ima 200 HP. Ja još bronza. Čemu to, brate? Čemu to? Udi ga Fang. Ne! Au, brate. 90%. Ne smemo sad samo da se zalećemo previše. Moramo nekako to zahrano. Dobro. Sam ja dead. Ne, 95, 6, 7. Au, brate, možda izgubimo, znaš? Znaš? Izgubit ćemo. Ne. Ne, brate, moguće 3%. Au, buraz. Juj, brate. Lucky. Ne mogu da verujem, brate, 3%. Dobro. Alak. Da, to se treba kažem, znači ne znam što je lik uzeo tika, a video je da je čovjek, znači imao je posljednji pik. Ja mislim, znači mogu da bira koga hoće. I on je odabrao tika, a video da igra protiv Fenga, mislim, pa ne znam zašto. Zašto mislio da je to dobra ideja? Ne, ovaj Colt mi izluđuje. Ne mogu, brate.
Ne, brate, okej. Okay. Pica, bravo. Dobro, može. Ima ulti, jao, deće ovaj, brate, sa hyperom u njegovu. Baš je fail, čovjek. Opasan fail. Dobro. Ne. End ima ulti. I ne boji se da ga iskoristi. Ide novi mortar. Dobro, imamo dosta ovih kureta, brate. To jedino može da nas izvuče. Ne, jeste. Dobro. Bravo tik. Ja ne znam, ok, moj mortar je živ. E, gadget ne koristim. Gadget, brate, gadget treba da koristim, čovječ. Ništa, dobro. Gadget nije loš. Nisam ga bacio ni jednom prošle godine. To je moglo da presudi, brate, za 3%. Dobro, sad oni malo žure. Žurio sam. Dobro, jan jan. Uf. Šta rade ovi, brate? Okej. Okay. Ajmo, bolji smo 100%. 100%. Ja umrem od. Sam živ. Au, brat. Ne mogu, buraz. Da, da, Feng mi se tu ušunjao. To je baš loše, iskreno. Pa moramo da ga ubijemo, ljudi, mislim, tu ako će da nam bude u bušu buš našem, to je GG. Tu nemamo šta, viš. Nemam šta da tražiš, brat. Dobro, ovdje su bolje počeli. Ajde, da vidimo. Ništa, ništa nije gotovo dok nije gotovo, brat. Ako su me učili, brat. Failo je ulti. Bravo. Još nije mrtav, ljudi. Sad jesam. Mrtav sam ja. Brate, mortar mora da helpa. Molim te, helpaj neko. Ako znaš i umeš, brate. Ako znaš i umeš, brate. Samo helpaj. Samo helpaj. Dobro, bravo. Spike. Ne, džabe, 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 brate. Feng sa ultijem, ne možeš mu ništa! Novi mortar. Ej, splash. Splash brother. Splash bra... Ne, brate. Oj, bože. Ne može, burac. Čovjek uzo pita, mrtav. I dalje mi nije dobro. Zašto uzo pita? Evo, zašto? Zašto? Feng ide na mene. Al Jacky, drži, drži vodu, drži vodu! Ne, mrtva je. Mortar mi je živ. Gde su oni? Spike? Ne, žurim, žurim, žurim. Žurim, brat. Žurim, brat. Okej, žure i oni. Žure i oni. Žure! Au, brate, ovo će da bude bukvalno ono... Presudit će nekoliko... Ne, gotovo. Nije! Bravo, bravo, Jesse! Ne! 3%! Ne, brate! Prvi game izgubimo za 3 i treći game izgubimo za 5. Brate, kad se sve sabere, bili smo 100 puta bolji. Znači, kad se saberu svi procenti, mi smo bili bolji, brate. U 3 gamea. Unlucky, brate. Al bukvalno, mi smo bili bolji, brate. Ne može. Još jedan game i to je to. Uff.
Au, buraz. Ali ajde, da, u ovom trećem gameu su vodili, koliko, 30-0 je bilo na početku. Loše smo krenuli, ali onaj prvi, brate, izgubimo za 3%. Na vezi, Dueling Beetles, po prvi, oni pika prvi. Opet Fang, brate. I ovoj. Fang i Buzz, kak' i debili, joj, i Krog. Au, Tedra, šta igraju. Ne znam da li će bude Fort. Ne znam iskreno. Kontam da nema žive duše. Pam, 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 pam. Uuu, ovaj moj lik je legendary bio. Izvini, nisam te prepoznao. Dođi pro. Okej. Ne, brate, kako ima... Bravo. Neću sigurno igrati u duo. Ima šanse. Ne, šta sam... Sve sam misao, buraz. Sve sam misao, buraz. I ubije me poje... Dobro, ptica radi, ovo što radi, brat. Napuni mi sav ulti, svali. Samo punit ću ptica. Dobro, ovaj guz ne ima da igra. Okej. Bravo. Dobro, kolt je dobar, kolt je dobar. Ovo što radi. Ovo što radi, čovjek. Ovo što radi. Ja sutra dižem na 25, sad mi na 716. Lagano, brate. Ju! Ne. Ne. Ne, poison. Ne, poison, brat. Dobro, tu je pol, bravo. Okej, okej, okej. Vidi šta radi. Au, šta radi? Pica da helpa. Ne mogu da je unište, brate. Još da imam onaj star power da je healujem, buraz. To bi tek bilo, brate. Ne bi mogli ništa. Znači, Crow ima mali damage na daljinu, Fang ništa ne može, bukvalno ne mogu imati ništa. Ptica bolje igra nego ja, brate. Više koristi imamo od ptice nego od mene. Ali bukvalno. Nisam stigao, dobro. Okej. Op, lako. Da nam spajku ulti. Dobro, fair. Ide pica. Prijemo se iza. Ovo je telo. Ovo je to. E, viš. Ako se igra, brat. Ako se igra, brat. U nekim situacijama. Ovo je to. GG. Pararararam, pararararam.
Ma da. Okej, ništa ljudi, to je to, brate, neću više da ga forsiram. 3 sata smo streamali. Mislim da je okej. Okay. Joj, brate. Nije loše. Nije loše. Tako da... Da, to je to, to je to. Call 911. 911. Ba-da-da-da-da-dam. Ništa ljudi, to je to za večeras. Hvala svima koji su ostali do kraja, koji su bacili like. Sljedeći stream najkasnije u subotu. Možda bude neki pre, nisam siguran, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ako bude, bude, ako ne, ne. Ali u subotu će biti 100% i onda u nedelju memberi. Tako da, lagana čuprija. Tako da, to je to ljudi. Laku noć svima. I do sljedećeg streama. Veliki... Pozdrav.